Dobar dan. Gledate emisiju Posle ručka. Danas govorimo o jednom fenomenu koji se pojavio ovog puta u Beloj Palanci, ali i ranije po pisanju novina u selima oko Leskovca, oko Pirota, na Tari i tako dalje, pa onda van Srbije govorimo o drekavcima. U Drvaru je čak policija jurila drekavce i drekavci su nešto što decenijama malo pa završi u štampi i nešto u šta naš narod, posebno koji žive u tim planinskim selima, apsolutno veruje i po opisu kažu da je zvuk takav da ne pripada ni maloj bebi, ni mački, ni jednoj životinji. Ljudi koji žive u prirodi, odrasli u prirodi, domaćini koji su dočekali starost u prirodi, kažu da ni oblik, ni pojava, a posebno zvuk ne liči ni na šta slično što možete da pronađete u kući, domaćinstvu ili u šumi. Ponovo su se pojavili drekavci. Ovog puta u Beloj Palanci napravili su potpuni haos. Ja ću početi razgovor sa Draganom Jovanovićem, zašto nam dolazi sa Suve planine iz tih krajeva. Inače, u studiju imamo i dva etnologa i jednog domaćina i imamo i kolegu novinara. Dobar dan, Dragane. Oprostit ćete, Neđo, da počnemo od domaćina. Vi ste iz tih krajeva. Gde su se pojavili sada drekavci? Drekavci su se pojavili u Ciganskoj Mali, Belopalanačkoj. To je tamo odmah iza ruševina Remezijanske tvrđave. I, boga mi, panika je nastala opšta. I ovde je milicija tri noći dolazila. E sada, postoje razne... Ja intimno verujem u drekavce, ali drekavci se nisu pojavili ni juče, ni prekjuče, nego drekavci postoje od kad postoje Srbi. To mislim da se oko toga složimo. E sada, po Palanci, kao po svakoj Palanci, počele su da kruže priče da su to, jel da, Romi sami sebi bacali kamenje, a to kamenje je... Baš bih volao da vidim tog čoveka ko će ovoliku kamenčinu, makar iz ramena, da zavisla na krov. Ali kao to su radili Romi, lomili su namerno svoje krovove, jer su mi svojevremeno predsednik opštine Miljko im je obećao socijalne stanove, pa još nisu dobili, idu i izbori, a Cigani su pouzdana glasačka mašina i tako to. To je ta ona banalna priča koja hoće potpuno da priču o drekavcima svede na ništa. E, ali ono što je meni interesantno, ja sam se naravno raspitivao čak i išao sam tamo i sa onima koji su gledali, jedna ciganka mi kaže, došao jedan žandarm iz žardinjeriju i sa snajper ga je utepao na krov. E sada, da li ga je to u policiji, nisam mogao da dobijem tu potvrdu, ali šta sam čuo, jedno veoma ozbiljno tumačenje što možda iznenađuje nas od šefa policije koji kaže da su te noći, a pojavili su se noći oči bogojavljenja, ta se obično javljaju. Neke vračare, gatare, ciganke su celu noć vračale i one su ih izgleda prizvale. Jer drekavci su postoje, a vi mađijom ili tim radnjama možete da ih materializujete. Naravno, ako imate te moći. Tako da se i u policiji veoma ozbiljno su shvaćeni drekavci, nije samo priča oko socijalnih stanova. I sad su se malo belopalančarali, evo, prošlo je skoro, jel da? Još malo pa će mjesec dana. I palančani su se malo smirili, ali ja mislim da je ovo zgodna prilika da se ponovo ispriča jedna ozbiljna priča o drekavcima. Ja, pošto živim tamo gde živim, gore iznad Palanke i Mokre, u divljini. Prvi komšija mi je Divljanski manastir na 2 kilometra od mene i dečje odmaralište iz Niša u kome su trenutno migranti. Ja sam ih noću čuo više puta.
Ali mene seljaci, valjda da me smire ili da me ohrabre, kaže, nisu me to drekavci, to su šakali. A ja, pošto sam 4-5 godina čuvao i ovce, ja znam šta je šakal, šta je vuk kad zavija, šta je šakal. Ovo je nešto što si ti malo pre rekla, jedan sasvim drugi zvuk. Kažu, oprostit ćete, Dragane, kažu da ne može da se pomeša ni sa čim, da je vrlo specifičan. Pričat ćemo i u nastavku, ako ne, verovatno ćemo morati i da ponovimo ovaj deo priče. Neđe je sa nama, dobar dan. Neđe, u kojim sve kravima sveta ima drekavaca? Su oni samo u Srbiji? Ne. Ja sam je sretao u Hercegovini, u Crnoj Gori. Razumiješ me. Ti imaju u Srbiji one prokletije, tamo ima ona varoš, razumiješ? I još oni žive u pećinama, žive u jazbinama, razumijet? Ali niko nije vidio šta jedu, šime se hrane. Ja sam u Haju, tamo jevrejski kraj, šuma, ono, lijepo, sve, stvarno, to je, svi su bogati tamo žive. Odjednom se pojavilo nešto neobično, čudno. I, pošto imaju kamere, imaju sve, samo vide oči da svijetle. Razumiješ? A krikuje, škripi zubama, plače kod dijete, siluete se neke ogromne pojavljuju. Jednom je, on je ove konje držao, odjednom konji poludli od straha. Počeli ljudi da lude. A čuju taj zvuk, oni sleću sa puta, vozači, i tako. I kaže, ajde, kaže, Vika, gde ti vidi, baš Bush, prezident je bio živ tad onda. Bab, kaže, ajde, neđu ti, on me jedino neđe zove u Americi. Ajde, kaže, vidi ti šta je te pojave. Ja da pravo kažem, iznenadlo me, jer ja sam njih prije vidio. A kada oni izlaze, sljedeće? Oni izlaze od 10 do 12, dokle do 4 ujutro se možeš da ih vidiš. Zašto? 4-5 neki put, zato što je mozak najbudniji. Ako hoćete da savladate neku, da učite ili da neke planove pravite, taj je period od 4 do 5 najefikasniji gdje ćete dobiti odgovor na vaše želje i sve ostalo. I dobro, ja ih vidim. Da vam pravo kažem, ja se toga ničeg ne bojim. Bili ovi neki šamani, indijanci sa mnom, znaš, oni se naježu, jer to je njima nešto neobično. A ja sam tad prvi puta imao susret s njima u Hercegovini, kod mlina i na napuštenim grobljima i ovo i ono. Onda smo znali, ako se to pojavi, neko umire. Da. Ne znam, nešto je glas ili ovo ili ono. Razumijem. E sad, pošto su ima ta predanja od starijih, sigurno vi znate u vašem kraju šta se priča, to su ljudi, ti drekavci su, pošto ne mogu, to su umrla djeca koja ne mogu ići. Žene koje abortiraju ili se nešto desi, uvijek se nešto njima dešava. Ajmo sad kad smo objasnili ko su, da, verovanje u Srbiji jeste da su to umrla deca, nekrštena umrla deca, nekrštenci. Ne mogu naći sebe, ne mogu im duša da ide u raj i onda se tu ubrte, zna. Jasna Jojić je sa nama, dobri dan, Jasna. Preteško je to, ne možemo za današnje vrijeme da prihvati čovjek, em duša umrlog deteta, em kažnjen zato što nije kršten, od kada to datira, da li se to menjalo, verovanje, šta je drekavac? Nije verovanje isto hiljadama godina da su to u stvari jedina ta nevidljiva mitološka bića koje imaju direktan kontakt sa čovjekom. Zato što se smatra da je drekavac uvek u stvari duša preminulog čoveka i to obično ono koje umre u strašnim nemirima, strašnim patnjama. Najviše se pored nekrštene dece pominju duše vojnika
koji su poginuli na ratištima i koji imaju strašne griže savesti zbog svih zločina koje su radili ili morali da rade, nije ni bitno. Ali u svakom slučaju, znači, ta manifestacija van nekih uobičajenih telesnih manifestacija bića kod rekavaca je direktno, znači, vezana za ljude. I zato se ljudi ne samo boje tih zvukova i ne samo da se boje, ne znam, delovanja tih drekavaca, eventualnog delovanja da mogu da im pobiju stoku ili ako nekako uđu u kuću, da mogu da naškode čoveku ili ako se nađu na putu ili pored bunara, obično noću ono, pa da mogu da budu stvarno fizički povređeni od strane drekavaca. Ima mnogo takvih slučajeva da su ljudi tvrdili da su imali drekavce ili karakondžule na leđima i da su ih grebli noktima i, mislim, to su svedočenja koja jednostavno nikad nisu obelodanjena do kraja, da se tačno kaže ne, to nije bilo, to je bio taj i taj čovek ili su napadnuti, ne znamo, taj i te neke druge poznate životinje, nego su se, znači, uvek su ti slučajevi ostali misterije. Znači, ono što je najbitnije u stvari da ljudi kad čuju te zvuke, u njihovoj svesti se u stvari budi i ta žalost prema, na primjer, nerođenom, nekrštenom detetu, vanbračnom detetu, pošto nekad smatra da drekavac postaje svako umrlo, a dete rođeno van braka, ali tako i začeto van braka. I onda, eto, pomenuli smo te vojnike, njihova tužna sudbina. Tako da su to duboki psihološki, u stvari, uticaj na čoveka i zato su drekavci najviše zastupljeni i on ima se najviše priča i najviše su pominjeni od svih mitoloških bića, više od, ne znam, vila, vilenjaka, patuljaka i svega onog što mi mislimo da postoji i da živi negde u nekom paralelnom svetu, sa ovim našim svetom. Slobodan Filipović. Samo da kažem. Pomenuli ste vojnike. U Beloj Palanci poslali smo ti sliku, žao mi je da nisi dobila, nemačkog vojnika koji nije sahranjen. I sad sam mislio da se i on javlja. Da, javlja se. Kao drekavac. I drugo što hoću da kažem, nekrštenci, oni postoje i pre primanja hrišćanstva, nekrštenci. Znači, u vreme kada je kum krstio dete, on mu je sekao kosicu, na kraju krajeva naš Isus njega nije prvosveštenik uveo, nego ga je krstio Jovan Krstitelj, koji nije bio sveštenik, nego mu je bio brat i kum. Prema tome, nekrštence, kad se kaže da nisu kršteni, to treba da se proširi i na vreme prehrišćanstva, da nisu kršteni, a ne samo kad smo primili hrišćanstvo. Slobodan Filipović, etnolog, ste nama, dobro dan i dobrodošli. Dobro dan. Bojimo se nepoznatog, a ovo bi trebalo da nam bude bolje poznato od bilo čega savremenog. Ali pripada ezoteriji, pripada, često se zloupotrebljava i one ko o tome govori onoliko koliko zna ili ovi hrabri domaćini koji su govorili da su videli, čuli, sreli se na bilo koji način, rizikuju da budu proglašeni za neozbiljne, najblaže rečeno. Pa dobro, mi smo poznati po tome da olako sve prihvatamo ili sa podcenjivanjem i tako dalje. A međutim, postoje uvek razlozi za određene stvari. Evo, prekjuče pijem kafu sa drugarom izjutre i on mi reče kako to prihvata jedno afričko pleme. Kaže, slučajnost je Bog koji nečujno hoda zemljom. Hoće da kažu da nema slučajnosti. Tako da je to... Skoro sam čitao jedan članak Andreja Kurajeva, ovoga đakona ruskog, koji je ovako doslovce izjavio da je paganstvo u Rusiji duhovna realnost. Mu navodi tamo primjer da je negde na jednu pravoslavnu publikaciju ide 20 paganski. I dalje objašnjava stvari, mada mi se nije dopalo, nisam mogao da čitam zato što je rekao da je religija veza između čovjeka i Boga, ali je isto tako rekao da je između kosmološka fantazija. Nema fantazija, ima veoma racionalnih objašnjenja samo. A to je, međutim, mi smo napustili jednu stvar.
na Nikejskom saboru, za koju inače nema podataka pisanih, postoji predanje da su naši sveti oci insistirali na duhovnosti. Međutim, mi danas imamo jednostavno ne samo crkva kao institucija, nego i nauka se isto tako ponaša. Uopšte, vrlo olako prihvataju stvari, nema na jedan veoma plitak način. Jer, pazite, ovo o čemu sad pričamo, ja sam upotrebio malo prizraz paganstva, vidjet ćemo šta je to, ali mi sad govorimo o animizmu. Jer to je verovanje da svetom i živom i neživom prirodom vladaju duhovi. Je li tako? Ali šta su tu duhovi? Pazite, da bi to shvatili, moram napraviti jednu malu razliku. Vidite, senka to je fizički dvojnik tela. A sjen, ili sen, kako kažu ovi Ekavci, ili šjen, u Hercegovini kažu šjen, to je šjenjalome, kažu, to je predskazanje. A šjen je duša. Jer i dolazi od arijskog šjena, što znači ptica molitve. Jer se uglavnom smrt, čak evo, u Egipatskoj knjizi mrtvih, smrt se zamišlja kao uzleteli sok. Pa onda imate recimo onaj princip Ba koji je prikazan kao ptica sa glavom čovjeka. Čovjek sa glavom ptice. Znači, mi tu imamo neke stvari, jer taj Ba donosi, imamo i u misirskom, Shen, što znači večni život. Ali pošto je duša, ona je jedinstvena, ali ima više elemenata, sastavljena je tako da recimo Kinezi imaju 3 zemaljske duše i 7 nebeskih. Pa onda recimo Jakuti isto tako imaju 3 duše. Američki Indijanci, kod njih se duša razdvaja od sjena. Jer ova duša ide u carstvo vuka, a sjen ide ostaje tu, pored groba. Zašto pravimo ovu razliku? Pa da pokažem da se tu u stvari radi o nekim elektromagnetnim pojavama. Jer pazite, sam proces mišljenja je kvantni. Jer pripada kvantnom svetu. To mi zovemo metafizikom, ali tačnije, ajde da nazovemo kvantnom fizikom. Jer je nosilac informacije u procesu mišljenja svetlosni kvant, odnosno foton. A on je eksperimentalno dokazan. Jer je nauka dokazala da je foton talas u neliniranom sistemu, a to je medij koji je osilujući. E sad, dolazimo do elektromagnetnog polja. Ne, pazite, Tesla sve svodi na elektromagnetno polje. Pjotr Garjajev kaže da čovjek ne može opstati izvan elektromagnetnog polja. Ako hoćemo da objasnimo te stvari, ja idem preko sjena, preko duše. Ali i to je elektromagnetna pojava. Šta je onda Drekavac, kažu duša umrlog nekrštenog deteta? Zašto se duša posle upokojenja razlikuje po tome da li će biti Drekavac ili ne? Pa, evo o ovome se radi. Pod crkvenom senkom se ne sahranjuju oni koji grom udari, koji se samo ubice. Nekršteni. Nekršteni, naravno. Pogotovo nekrštena deca, pa onda dalje utopljenici, pa deca rođene izvan braka. Znači, svi oni se izopštavaju iz zajednice. Verovatno da... To je još uvek tako. Znam za samoubice. Nije. Ja isto mislim da nije. Zato što ja sam baš gostovala sa sveštenikom nekim, ne znam, mislim na kojoj televiziji, i baš smo pričali i kažu da crkva sada redovno drži opela bilo kome čija ga rodbina pozove, uopšte ne praveći razliku i čak ne pita ni da li je neko bio kršten ili je bio nekršten, nego znači dođe i održe opela, što mislim da je sasvim u redu da se ne prave te razlike. Ali izvinite, zato neće da rade opelo ako se neko spaljuje. Hoće i na kremacijama. Sada hoće i na kremacijama. Hoće. Moja majka je umrla 96. godine. Tada nisu hteli, da. I on je, bili smo na novom groblju, on kaže iznesite napolje, da iznesem ispred kapele, da je on opeva. Kaže, neka hvala, neka ide neopevana. Sa njom sam razgovarao
za zadušnice gore, pre kad je to bilo u subotu. I lepo sam se ispričao i s majkom, i s ocem, i s mojim dedom Popojom, koji mi je oprostio što pričamo o Hristovom Isusu. Kaže, i mi smo to, i patrijarh Pavle, ja smo to mislili još na bogoslovi, ali nismo smeli da pričamo. Sve sam ja to doznao lepo sa zadušnice. Da vam kažem, evo, ja ću vam izneti jedan primer kod Brane Petronijevića. On je istraživo čuveni rakarski slučaj. Jer u školi, tu u Rakarima su, to ja mislim da je selo pored Duba, ne znam tačno, i on je istraživao smrt zašto su se javljali krici, plač, urlici godinama. I onda je on to istraživao. On je otac metafizike kod nas, jel da uvedena je kad se on vratio iz Nemačke. I on je na kraju došao do zaključka da je tu neki energetski naboj u pitanju, to su sve bili mladi ljudi, 20-ta godina, koji su nasilno umrli. I on je time objasnio te slučajeve. Gde su se čuli krici oko škole? Da, da. U školi, u tom selu Rakari. Zašto baš oko škole? Kako su ti ljudi pa, stradili? Oni su se bili utvrdili tamo u školi, mislim, nebitna je to stvar. Jer hoću da kažem da i taj drekavac ili drekalo, pošto ja to nazivam drekalom zato što je to lično ime. Meni je žena mi iz Kuča i no, čuveni Drekalovići, oni su dobili ime po tome. Svatate, a dolazi od, to je srpska reč, drek, drhrek je koren, a infinitiv drekate, znači drečati. Znači da stoji u vezi zvuka. Sa nama je i Dragan Pjević koji dolazi sa Tare. Stalno govorimo o nekoj čudnoj energiji vašeg kraja, Dragane. Ima li tamo drekavaca, ali to ta energija? Ima li tih zvukova? Ja sam tamo bila, gusta je šuma, noć nije naivna. Ima li drekavac? Pa dobro, ja kao mali, svi smo mi slušali od naših starih da to postoji. Međutim, evo, dok sam putovo razmišljao sam o tome, u Krenima sada, tokom cele jeseni i zime, u jednom potoku između naselja, Pašića i Selaka, čuju se noći strahoviti zvuci. I ja o tome nisam ni razmišljao, probudi to mene i u mojoj kući, ali sam malo pre zvao moje rođake Milenka Pašića i Kikija Selaka, pošto su njihove kuće bliže, i pitao i da li su oni čuli, jesu i šta je to. Ovaj Miroljub Selak mi kaže da on čuje da su to zvuci od ozgo s nebesa. On tako kaže. Dok Milenko mi priča da su to najverovatnije neki šakali. Znate. Tako da je taj, to se čuje. Sada, da li je dobro, to... Dragane, vi znate kako zvuči šakali. Ja sam videla gde vam je kuća, vama je taj zvuk poznat. Ako kažu, a kaže vam i koleginica, kaže nije šakal, nije mačka... Možda liči na bebol, neuporedivo glasnije, nije ni dete. Je li vama jasno da to nije šakal ili vas probudi to? Pa, šta radite? Okrenete se na drugu stranu? Ja sam, što se tiče mene, ja se okrenem na drugu stranu i spavam. Ali sam pitao ove dvojicu ljudi koji tamo malte ne žive i koji to bolje prate. Dok mi jedan drugi komšija, Diko Stanić, kaže da Ilijač uzme i promeni svoj glas. Šta je Ilijač? To ti je muška lisica, kako bi se rekao. Dobro, dobro. Da on promeni svoj glas i da on tako vara da on da liči da je to ovaj drekavac. To je znači jedna vrsta, dešava se i prevara. Ali pošto mi znamo da ja predstavljam kremansko proročanstvo, da kažemo i to da ima pravi knjiga kremansko čanstva i lažni knjiga. To smo 100 puta rekli pravoj knjizi, ja u mojoj knjizi prepisujem, koja je nastala pre 200 godina, rukopisu, 40. godine zadnje put štampana. Ali je izašla i lažna knjiga, komunistička knjiga, koja je veličala komunizam, a knjiga prava predviđa propast. Ovde stoji lep novinski članak, komunistički falsifikat u kremanskom proročanstvu. Tako isto ima i lažni proroka, mnogo, pored da kažemo, pravi proroka iz kremanskog proročanstva. Pa pošto je to uvek laž i prevara, da kažemo i to ima i pravi potomaka, proroka i lažni potomaka. Pravi potomci u krenima proroka Mitra su Momčilo i Mitar, koji nosi ime svoga dede, koji su znači direktni potomci proroka Mitra. Međutim, pojavila je se i grupa koja sebe predstavlja da su oni
da su oni pravi potomci, a lažni. I da je njihova kuća prava kuća, a lažna. I upravo ste takve potomke vi ugostili u vašoj emisiji 13.2. sada. Znači, primili ste onu gospođu koja nema nikakve veze sa Tarabićima i to je na nesreću moja rođena sestra Ostrijec. Ovi pa kako nema? Vi imate ona nema, a rođaci po stričevima, po braći. Šta ima ona? Kažete, nema nikakve veze sa... Tarabićima. Aha. A nemam ni ja što, ja sam Pijević, da. I upravo su ovi pravi potomci napisali pismo gradu Užicu, svim ministarstvima i vladi Srbije. I ja ću vama dati ove dve kopije pisama da vi to izučite i da ne nasadate na laži doktora Nestorovića da on dovodi neke prave. Ne možete tako ako nisu u studiju. Ne mogu, moram da kažem kad je istina, jer više ovdje me vredi kriti. Ovdje dolazi vreme da moramo da kažemo istinu svačemu pa i u politici. A da se vi spojite sa tom vašom sestrom pa da vi raspravite ovdje gdje je tu istina. Pa da se to ja... se tako radi najpoštenije. A što se oni nisu spojili sa nama? Mi to radimo više od 20 godina. Znači, ja lično, meni to ništa ne smeta, ali smeta što ti vlažeš da si ti potomak, a nisi potomak. Napravi firmu ko što sam ja Ma napravio. Ma da vi dođete zajedno, ne mogu ja da dozvolim ni da se kaže za nekoga da je laže, a da taj nije tu, pa da demantuje. Pozovete prave potomke, eto vam papir tu kod vas. Ma da se vi svi sastavite. Pa zovnite sve, zovnite. Što? I vas, i nju, i ove ljude odavde. Prorok Mitar je rekao, najviše zla svome narodu naneće sokoćalo u kući. Televizor. To je istina, to se ostvarilo. Izvesan novinar iz Blica Užičkog, na nesreću i on mi je rođak, napravi članak o tome, pa napiše priču, isto lažne pisari. Dragane, familija s vama neće pričati kako ćete kući posle svega ovoga. Pa pola ste familije ovde nabrojali, niko vam ne valja. Pa ko je rekao da ne valja, kako ne valja? Ne valja što laže da je potomak? Ja vama sada imate pismo tu od pravih potomaka koji su zaveli sudsku tužbu. Zašto im ime njihovog djeda uzimaju naziv neke svoje firme? Ne može više. Mora ovdje da dođe jednoga dana da bude istina u svačemu, u politici, firma u postupu našemu. Firma se zove sjetit ću se, ali nema nikakvo ime u nazivu. Ko nema? Pa to što prave tamo. Ima što zadužbina Mitra i Miloša Tarabića. Uzeli su od čovjeka njegovoga dedu ime. Ona ima i svoga dedu. Park vizionar. Mislim, nije fino to što ste i vi uradili. Pa to će isto neko reći što ste vi došli u emisiju. Ko? Ne možete tako. A nema da veze, neka kažu što sam ja došao. A nije lepo, a familija. Pa kako nije lepo? Pa nema veze što je, evo, nije mi Nestorović familija. Gledajte, ajmo ovako, ajde idemo se mi, ne, ne, Drekavci. Moramo na reklame. Dobro, Drekavac ima i lažnog Drekavca. Ovo smo otišli na lažne druge stvari, pošto sam ja ovdje većinom radi proročanstva, ja lepo kažem. Dosta puta ljudi pa kažu, gdje to piše? Piše u knjizi. Znači, imam prepis prave knjige, nekiko nađe jednu poruku da nije istinita. Ja se ne bavim puno da kanja šta će biti. Ako uzmu i obzir, ima bar 5 pravih knjiga. Nema, pa nemoj da, Jovana, nemoj tako da pričaš. Postoji samo jedna prava knjiga i ne postoji mogućnost da se dopiše. Imam i to da kažem. Dođu pa kažu dopisao. Ne može izdata knjiga da se dopiše. Nikako. Ja sam izdao knjigu gdje sam pripisao pravu knjigu 40. godine. I ne može da se dopiše ovdje, stoji... Evo, sve ste rekli. Nevjerovatno, ali kako se, kako krenu reklame i tako onda pričaju ljudi zaista svoje iskustvo kada su tako nešto čuli. I opet je reč o planinskim selima. Vi ste ih također čuli, svi kažu šakal, mačka, dete, ali je zvuk apsolutno drugačiji. A vi ste neđo doneli... nešto što liči na Drekavca, na onaj naš najstariji... Ono ovako izgleda. Ovo je đavo koji mi pomaže kad skidam te neke energije, kad pomažem ljudima da savladaju tu bolest. Razumiješ? Ili opcijednost ili ovo ili ono. Ovo je staro preko 500 godina. Razumijete? Kaže, evo ga, tačno izgleda, kaže đavo. Ali vi znate da je u Dravi, samo moment, ili vi znate da je u Dravi pronađeno, oni kažu, čudovište, narod je odmah rekao Drekavac i da je to obišlo sve medije u regionu i da su se, mi imamo fotografije, imamo članke iz tog mesta, iz tog vremena, da je uhvaćen, nije bio živ, ja ne znam ni koga je ubio i ne pišu. Jeste nekad pitali biologe, zoologe, šta bi to moglo da bude? Ne, ovo je
njihovo 500 godina ide s koljeno na koljeno. To je Zulu plemena što ih štitiš i sve ostalo, i žene, i da imaju lagan period. Oni bi bili istrebljeni da toga nije bilo. Da oni ne znaju te dovode energija, pozitivni i negativni. Razumiješ, pravi neće raditi negativno. Ali sad, pošto se to sve iz... Evo vidite na ekranu. Dakle, šta je ovo misteriozno biće ulovljeno u Dravi, fetus, pa onda nagađaju fetus vanzemaljica ili drekavac. Internet je eksplodirao od komentara. Dakle, kad smo pogledali fiziologiju ovog bića, koje je sveže i tog vašeg sasušeno, reči je o istom biću. Ali pogledajte interesantno. Vi kažete isto da je drekavac, jel? On je đavo, zovu ga đavo, demon ili kako hoće. Ali nije on toliko... gadan koliko ima, zato što on na leđima ima krst. Kako neđo nije gadan? Nije, šta je, pa lijepo. A gadan je, brate. Pa kako kad dođu ove opsjednuti vrište u lancima zavezu, ja malo čiribu, čiriba, molitva je bitna, ljudi moji. Kad vidite drekavca, da vam kažem savjet, kaže, s vjetrom je došao, uz vjetar je ošao. Znači, vjetar ga je donio. Kaže jedan čovjek iz jednog sela kod Leskovca da je upirio u njega baterijsku lampu. On bježi. Tek onda je pobegao, ali on je njemu išao preko krova negdje oko 11 sati noću, preko krova od štale. Od 12. U 12 oni izlaze. Ja sam i vidio. E sad malo. Psa i svetlosti. Mogu da vam kažem. Drekavac nigdje ne ide sam. Znači, on je glasnik ili smrti, ili neke duše koja nije došla, mogla otići u raj. Razumiješ? I sad, uvijek, čuli ste za pticu Čuk. Evo ga, imamo ga na ekranu, možemo sad i u split screen sa tim Kad je bašim. Čuk, je, on ide gdje ide drekavac, ide i Čuk. Znači, koliko Čuk, to je ona ptica, glasnik, razumiješ, smrti u nekoj familiji ili tako nešto. Ja sam imao tih slučajeva, dragi prijatelja, ovo ono, njegova žena tove kaže, snimla je, kaže šta da radim, ništa. I ja dođem s ovima i on je živ. Bio je u bolnici, bio je u komi i još neke razne bolesti. Nije samo on, nego mnogi. Šta se desilo, ne mogu sve pričati. Zato vam kažem, najjača obrana od đavola i demona ili ti koji djeluju na vas nečastivi, je molitva, ljudi moji. Molitva i bajanje. Ja sam završio te škole i vani. Svi oni lekari ide, oni ili Indiji ili negdje tamo, oni uče da se mole za svoj posao, da budu uspješni i da im ne umiru ljudi. Ljudi, razumiješ u operacijama. Moramo da uključimo gledalaca pa ćemo nastaviti razgovor. Dobar dan. Halo. Halo? Pokušat ćemo kasnije, čini mi se da nas ne čuje. Oko 11 sati, pola 12 noću, domaćin iz okoline Leskovca izašao je po seno i kaže da je preletao krov više puta i da je puštao taj krik. Međutim, i da je on tada pobegao. Drugi put kad mu se to desilo, pričao je meštanima, meštani kažu istu stvar. Drugi put kada mu se to desilo, uperio je baterijsku lampu i kaže da je tek tada pobegao. Ja sam se odrekao dok sam čuvao ovce. Sad pomenuo je i malo pre kolega da oni idu na ovce. Ovce im je omiljena životinja, poslastica. I meni je jedna ovca naprasno umrla, tačno kao da je samo krv Isusa. I onda sam i čuo ovoj drekavci. I onda sam, mada da ponovim, seljaci kažu šakali, ma kakvi bre šakali. I onda sam ja, imao sam tri šarplaninca koji su bili kao telad, dva mužjaka iz jednog legla i ženka iz drugog. I ja sam ih zatvorio kod ovaca. I kad ovi krenu, šarplaninci počnu da laju i oni beže. Od šarplaninaca beže. Možemo sada provamo s uključenjem. Halo, dobar dan. Dobar dan. Izvolite, u programu ste. Dobar dan, ja sam u Miru Bojan. 98. 99. sam bio u vojci na Prokletijeva.
I imao sam to zadovoljstvo da vidim uživo tog drekavca. Prosto mi je smešno što slušam ljude šta pričaju. To jeste, čuje se kao beba ili kao da ga neko kolje i iritantno je, celu noć vas nervira, pogotovo kad ste novi na položaju, u zasjedama, puni ste straha, ali jedno jutro, kad je počelo da sviči snajpera, sam gledao i drekavac vam izgleda kao malo šukavo olinjelo kuće. I ono se dere tim glasom, a ima posle na internetu sam našao i njegovu sliku. Tako da svaki vojnik koji je bio na prokletijama nije to nikakav đavo, vojnik ili duša koja leti, ne znam nije šta. Nego je životinja. Sisar, to je jedan sisar koji izgleda kao šugavo kuće i koji im je poslao da se dere, ne znam zbog čega. Ali i vi ste se prepali, nismo mi navikli na te vreste. Pa nismo navikli kad smo došli, ali kad smo posle mesec dana slušanja drekavaca, onda smo pitali se daj da ga vidimo. I onda kad smo ga videli, drugačije odnose, definitivno je tako kao što sam rekao. Nisam ga vidio samo ja, nego gomila graničara koji smo mi bili gore i po Devi, Košarama, Morini ili bilo gde. Što pričaju, to izgleda kao šugavo kuće, malo i dernja se, užasno je to, užasno je iritantno. I pogotovo ko ne može da se uzdrži strah, znači dolazi do svakakih viđenja da ima velike zube, oči, ne znam ja na šta liči. A meštani, jeste upoznali meštane, njima poznate? Pa meštani tu nisu bili, to je bila granica. Nema nikoga, nema naselja, jel? Nema naselja, tu su bili teroristi i oni su ga slabo vidjeli i tako. Dobro. Hvala vam puno na ovom tako uključenju. Tako da, morao sam se uključiti, ali mi smešno bilo što pričaju ljudi. Hvala vam, baš vam hvala. Izvinite što se prekidam. Jel može ako ga ja umolim da uvatim drekavca, ne jednog, malo više ću uvati, ja znam način. Da ga donesem ovdje u studiju da živu, neće nikoga napasti. Sa mnom ne napadaj. Jel dogovoren? Dogovoren. Ja ću ga donijeti. To moramo da vidimo. Ja ću vam pokazati kako se može. Dakle, mnogi će demantovati s raznim, ima i nekih reptila sa kojima porede, iako na kraju nismo dobili zvaničnu potvrdu. Gde je istina? Kažu da oni nisu otelotvoreni, da oni samo raznim bajalicama mogu da se otelotvore. Pa ja isto mislim, evo ovo što je ovaj poštovani gledalac rekao i ovo što mi pričamo u stvari je upravo to. Znači, narod ne misli da su to neka nepostojeća bića. To nisu halucinacije, to su znači bića koja postoje, ali za koje ljudi ne znaju ili nemaju često kontakte sa njima. I to je znači, zato ga i posmatraju na način da se on javlja u nekim određenim prilikama. Javlja se kao duša, ali tako, neko ko je umro uznemiren, u strahu, sa nekim patnjama jakim, eksponira tu patnju ponovo, ali tako, kad se pojavi, kad dođe, i obično kažu da on u stvari dolazi da bi predvideo nešto, uglavnom loše. Jeste, smrt, bolest, nesreću, šta god negde u nekom kraju treba da se desi loše, dođe u prvo drekavci, znači to su nekakvi čak istorijski zapisi. Ima na Wikipediji, našoj srpskoj Wikipediji, ima odličan tekst o drekavcima. Evo, ja ga toplo preporučujem. I imate tačno hronološki kad su se gde u odnosu na znači, isečke novinske, kad su se gde drekavci u kom kraju Srbije pojavljivali. I zato je potpuno realno, na primjer, ovo što kaže gledalac, ali tako da je to neko malo čupavo stvorenje, ali koje su oni videli kroz snajper, ako sam dobro razumela. Yes. Znači, nisu ga videli u bliskom kontaktu, jer bi volela da vidim da neko pripita mi, eto, ako neće, to može da pripita mi drekavca, ali tako da ga donese. A inače, oni kosturi, kako su ih opisivali ljudi koji su našli kosture za koje su smatrali poput ovog, koje smo malo previdli na ekranu, oni su zaista kombinacija nekoliko različitih životinja. Kao da ima zmijsku glavu, onda ima, ne znam, kljove kao malte ne kao slon, ali tako, onda ima još dodatno očnjake, jeste velike, visoke. Jeste, krila kao slepi miš. Znači, potpuno jedno. I takvi su kosturi nalaženi. Sada, zaista se nisu, eto, biolozi nisu se izjašnjavali, ili bar mi ne znamo da su se izjasnili o tome i da li iko traži od njih objašnjenje, ali bi stvarno bilo zanimljivo da se vidi, ako se to pojavljuje kao eminacija neke životinje,
da se vidi koja je to životinja i da li je poznata ovaj biologija ili nije. Mislim, znamo da ima mnogo neotkrivenih živih bića kao i biljaka, kao i tih tako paralelnih svetova. Ko zna šta ćemo sve sazvati kad budemo napredniji sa svešću i kad nauka bude naprednija, ali definitivno, evo i ovo što je Neđo donao, je definitivno skelet. Mislim, ja mogu skelet da tvrdim, je, ja mogu da tvrdim da nije plastična funkcije. Figura, ne znam kako se vidi na ekranu. Da ti ga pošaljem noćom da ti... Pa dobro, ja... Evo ovako, mogu li ja nešto reći u drekavcima? Imaju muške i ženske. Kako ćeš prepoznati mužjaka kad ćeš poznati ženku? Sljedeći, ja sam izučavao, zato ti kažem, tamo sam baš imao sam vremena i nekako sam napravio neki kompromis među njih da se možemo, razumiješ, komunicirati. Ženska ima jači glas nego muškarac. To je tako u prirodi. Ne, nijeko tako kod... Razumijem. E sad, ali ako je bremena... Trudna je, razumiješ, onda ima piskav glas. E, tako se oni dozivaju. Oni mlade, kod te, razumiješ. Ne mogu sve, dobro, do osmeru. Naš. I sad kada ona kod ti, mlade, razumiješ, probat ću ja taj film iz Amerike da donesem, da vidiš. I svi su uz nju. Kao to su ne jedna zajednica, znaš. I svi drugi su isto uz nju. Isto ono je tako, ko da pjevaju ono zla glas talasa, znaš, ono je prijatan glas. Svaćaš? E sad, odnos je sad, poslije toga, svi hrane to, te mlade, razumiješ? Ja znam koliko u zajednici žive. Oni su razmak rupa do rupe 2 metra. U pećinama su u zajednici žive. Hrani se sa šišmišima. Hrane se sa izmetom u šišmicu. Razumijete? Niko nije vidio šta oni jedu. Ja znam kako jedu. Ja znam kako bi ja mogao neke substance da dajem, da ih naviknem, da ih uspavam. E da, izvini, Neđo, apropo da. Toga kad smo pričali... Ali oni liječe, ljudi moji. Izmet od... Zapamti reći. Kad hoćeš, nađi izmet od drekavca. Namaži ga na vrata kuće ili bilo što. Ni jedan demon neće doći kod vas. Bio je. Ni će neko da vas prepadi. Ni će ti blago će u toru biti sve rodno i sve ostalo. Razumijem? A apropo toga, kad smo pričali šta jedu i to, i kad smo pominjali ovce, u nekoliko slučajeva kad smo mi u večernjim novostima pisali o pojavi drekavaca prethodnih decenija, ali tako više puta, znači ne pričamo o ne znam kakvom vremenu da pričamo, da pišemo o mitovima, nego o stvarnim događajima, kad su napadali ovci, kad su ovce zatečene mrtve, nijedna ovca nije nedostajala. Što znači da nijedna ovča nije bila pojedena. Znači, ili je umrla, što kaže, neđe u strahu, ili je umrla, kako je draga neko, jer su isisali krv, ali nijedna nije bila pojedena. Znači, definitivno ne možemo da kažemo da je to napad šakala, lisica, jer oni jedu životinje. Oni napadaju da bi tu životinju pojeli. Znači, ili bi bila, kako se kaže, ono... Raskomadana jeste, ili bi nestala sa broja. Tako da svi ti ljudi koji su pričali, znači, samo su pričali da su im ovce bile mrtve iz nekog čudnog, a da su se istovremeno, na primjer, prethodne noći ili tako, čuli krici drekavaca. Možda ste i vi pisali već u novinama u selu Donje Krnjeno. To je između Bele Palanke i Babušnice. By the way, odakle je poreklom Nikola Tesla. Bili su Đurđevići, pa su prešli u Valjevsku nahivu, pa posle kad su prešli ovamo, postali su Tesla je nadimak. Jer su bili dunđeri. Tesari, da. U tom Donjem Krnjinu, to su ljaci napalo nešto ovce. I oni kažu ostrel. Kao da su ostreljene. I našli šta da rade. I neki starac je rekao, ma ej, taj neki koji je sahranjen, on je vampir. Oni su otkopali njegov grob, zapalili ga i ovce su više, niko nije napadao.
Da. Evo vi mi recite, dakle, to poistovećivanje sa određenim životinjama, to postoji. Kažu kada sova nadleti kuću, bit će smrt u kući, znamo za crnu mačku, dosta verovanja se povezuje sa životinjama. Da, kolike su šanse da je drekavac u stvari neka vrlo, vrlo retka vrsta sisara? Mi nismo navikli na takav izgled. Pa ima šansi, to nije jedino rešenje. Ovde ima više rešenja, ali su stvari malo kontradiktorne. Tako da može da bude rešenja. Kontradiktorno je to da bacaju kamenje po krovovima. Da bacaju kamenje po krovovima, da imaju spor let. To je ono što je zaista zbunjujuće, a većina tih domaćina iz tih planinskih sela isto opisuje, potpuno isto, uključujući taj spor let. Pa u Šumadije se zamišlja kao dete sa velikom glavom koje leti i dreči. To je drekavac, recimo, u Šumadiji. Ali on je, dajte da ga klasifikujemo, on je, ima dobrih duhova, ima zlih duhova. Zlodusi se javljaju o nadiru, o ponoći, jel da u gluvo doba, a dobri duhovi se javljaju u podne. Ovdje drekavac je očigledno spada u zloduhe, jer on, njegova pojava nagoveštava nešto što nije dobro, jer onaj ko čuje njegov glas umire. Ili neko umire u porodici, ili neko umire u selu. Znači, on ima loš nagovest. Nemojte više ovu šumu, pomislit će da pričamo o Tari. Gledamo je 15. put za snimak. Dakle, ako on se pojavi, sledi smrt ili sledi neka teška... Da, nešto loše. Znači, to je loš predznak. On je zloduh. Međutim, on može, recimo, da predskaže rat. Čak i to. Onda dalje može, recimo, da jaše čoveka dok on ne iznemogne i ne padne. Može da ima raznih slučajeva. Najopasnije, što Dragan kaže, pred bogojavljenje. Ne, samo malo. Za bogojavljene oni ne izlaze. Jeste li vi ikada čuli da je bila najezda gdje drekavaca ima, da je bila najezda vukova, zmija, međeda, lisica. Nema i nigdje. Razumijete? E, ta energija je to. Mislim, ja vam govorim... Pa ne, ja sa razlogom pominjem bogojavljenje zato što... Pa dobro, dozvolite da vam kažem šta, mogu ti nešto, moje mišljenje. To je vaše mišljenje. Za bogojavljanje niko ne smije bilo koja životinja ili bilo što da ide. Jer to je... Znači, taj dan kad se Bog javi, kaže... U oči. Ja mislim prije da je kolega misli od Božića do bogojavljenja kad su nekršteni dani inače. Da, ali u te nekrštene dane padaju i pasji dani, a on se plaši psa i plaši se svetlosti. Ali ja hoću da objasnim zbog ovog drugog, zbog bogojavljenja, ali to je poseban praznik. Zašto? Zato što imamo onaj krst od leda za kojim plivaju. To je časni krst, ljudi. A evo, ja ću vam sad objasniti kako. Mislim, meni je ovo bilo bitno zbog svetlosti, a i zbog psa. Jer pas je životinja donjeg sveta. On je vodič mrtvih u donji svet. On je čuvar na ulazu u donji svet. Tako da on pripada donjem svetu. E sad, pasi dani zimski su upravo u nekrštenim danima. A ovi letnji, oni su za svetog arhanđela Gavrila Gorešnjaka, jer tad su Sunce i Sirius, koji se zove Veliki pas, u istoj ravni i zato su pasije vrućine. Zato što je onda pojačano deluje njihovo zračenje. I sunca i... Aha, izvinite. Imamo nekoga na vezi? Halo? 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 Dobar dan, izvolite, u programu ste. Dobar dan, gospođa Jovana. Dobar dan. Halo, da se čujemo? Čujemo se, možemo malo bolje. Ja ću zamoliti da meni pojačaju ton, ali čujemo se, izvolite. Htio sam da vam kažem u vezi tih... Recite. Je li nas čujete? Čujem. Pa recite. Htio bih da kažem u vezi ovih drekavaca što pričaju ova gospoda. Zovem iz Okoline Požarevca. Dobro. I htio bih da kažem da je to čista laž. To su šakali, čuju se od moje kuće na 300 metra. Evo, pozivam vašu ekipu da dođe uveče da snimi kako oni pevaju kod deca kad plaču. To uopšte nisu drekavci, to su šakali. Evo sad ja vama moram da kažem, ljudi koji, uključujući jednu koleginicu, ljudi koji žive u prirodi... Kako ono kaže, nema to, pobrkuje lončiće on. I bio sam po terenu. Pa ja sam lovac, ja barem... Čujemo vas, izvolite.
Morate da utišete televizor, nema. Bio sam po terenu, slušao sam ih na 50 metra od mene. U prvom sumraku, kad se smrači, oni pevaju kao možda njih na 50 stotine. Evo, kažu ljudi koji znaju kako se oglašava šakal. Drekac izlazi u pola noći. Razumiješ, šakal je, on je u pravu da izlaze uveče, ali ne u 12 sati. To je razlika, razumiješ? Kažu ljudi koji znaju kako se oglašava šakal, kažu da sličan zvuk ima i čak i paun i šakal, ali da to nema veze s tim. Dakle, znaju kako zvuči šakal, ali da nije to to. Evo, Dragane, vi nam recite. Dakle, vi živite u tom, vi živite u okolini Požarevca, nije baš planinsko selo, jel? Ali vi ste okruženi vrlo gustom šumom. Da li je neko iz vaše kraja izlazio noću u tu šumu? Vi kažete, čujem, okrenem se drugu stranu i nastavim da spavam. Ili ima onaj ko ne sme? Mene je pitan. Pa koga drugog da pitam, vi ste ovde, vi i Dragan Jovanović jedini živite u planinskim mestima. Ja sam malo pre lepo objasnio da sam ja to slušao, ali nisam išao da im priđem blizu da vidim šta. Je li ima neko iz sela da je išao? Pa pitao sam ovu dvojicu mojih rođaka koji su bliže njih, niko nije išao, ali oni su čuli. Ovaj čak šta je više Miroljubo rekao samo, njemu se čini da neko peva sa nebesa od ozgo. Jel se uopšte ide u noću neko koji je zdrav u pamet, ili uopšte ide noću u šumu, tamo su guste šume i težak je mrak? Pa i velika je šuma iznad moje kuće gde ste vi šetali, ali noć slabo ko ide. A i onaj koji ide, je se čulo neko, taj ne zna se šta traži? Pa jedan komšija, Stjepan Tarabić, on ima u toj gustoj šumi svoju drugu kuću koju obilazi i gore mu je stoka, ali kaže da ne ide bez oružja gore nikako. Zbog zveri? Pa zbog zveri i zbog možda šakala ili ove životinje neđove da ga gore nesretne. Dobro. Recite nam, Slobodane, zašto prestajemo da... Evo ovako, ko je taj koji može da vidi ili razume ovo o čemu priča? Kažu ljudi da najbolje razume upravo psi. Vi ste sad rekli da je to životinja donjeg sveta i mala deca. Pa, evo, sad ću reći jednu stvar. Pas može da oseti određene entitete i može da ih svuče. To je interesantna stvar. Zato se verovatno drekavac i plaši psa. Nije to slučajno. Ali što kaže Neđa, ne bi trebalo da se javlja u nekrištenim danima. Nema ni kerova, nema ništa. Zašto kerovi ne laju kad su drekavci tu? Imaju svako domaćinstvo, ima psa. A zašto se ne javljaju? Ne znam, ajde da čujemo sa Slobodana. Ajmo da čujemo, da. Pa pasite, postoji... Razne iskustva imam i sve ostalo. Ajmo sad samo da čujemo Slobodana pa ćemo nastaviti. Postoji, onaj ko zna nemušti jezik, on može da tačno zna o čemu se radi, jel da? A to je intuicija, to je jezik duše. Zato što mi je imao posla, jel da, metafizički sa sjeni, onda je ovo jezik duše, onaj ko ima intuiciju, ne ova nasljeđena ženska, nego stečena intuicija. Je li to to što imaju deca mlađe od 2 godine? Pa kako da ne? Jer, pazite, evo recimo, svaki običaj ima svoje objašnjenje. Nego mi imamo, mi ono što ne znamo da objasnimo, kažemo, ma to je praznoverica, to je sujeverje. Pazite, recimo, postoji pravilo da Srbin spava na desnu stranu okrenut istoku. Šta to znači? Znači da je okrenut prema jugu sa temenom čakrom. Jer magnetno polje zemlje ide pravcem jug-sever. Nauka kaže sever-juga, ali oni daju apsolutni princip koji je potpuno obrnut kao slika u ogledalu, a ne daju relativan princip. Nije on netačan taj apsolutni princip, nego mi ne možemo, nemamo percepciju da to koristimo. Znači, moramo koristiti... A kako to deca imaju? Je li to mi onda kasnije sa... Pa zato što deca prirodno se okreću na tu stranu. Zato što još nemaju neke stečene stvari koje ih od toga odvlače. O tome se radi. I to je ono kada se obrću u krevecu, kako god da ga postavite, on spava na pačke. Tako je, ona se obrću. Ali ovo znači tačno čovek, imamo to je na desnu stranu, sa temenom čakrom prema jugu. Tako Srbin spava. Zašto? Pa da bi imao upliv energetski sa... Jer, pazite, počeo sam pričam o bogojavljenju. Bogojavljenje, tada je optička gustina vode najveća, jer voda je zimi hladnija od zemlje. I počinje da se zagreva od bogojavljenja.
Zašto? Pa da bi postigla određenu temperaturu za plodnost. A ta plodnost dolazi sa proličnom radnicom. Jer tada sunce seče geomagnetni ekvator zemlje i izlazi na onu južnu stranu iznad koje sija časni krst. A on je magnetni fokusator atmosferi zemlje. Je li tako? Ima jedna divna, jedan divan tekst. Čovek se zove Nenad Šijaković. Mislim da je inženjer i on je napisao o rekonekciji energije sa sunca, jer sve ono što dolazi preko časnog krsta mora da pređe preko njega. Tu se vrši rekonekcija. Ta dva magnetna polja uvek prave krst. Svaki susret dva magnetna polja, elektromagnetna polja prave krst. I to elektromagnetno polje sunca i zemlje prave ovu magnetnu sferu. Jel da, ona ima svoje ulaze i tako dalje. Ali celokupno ovo jedinstveno polje energije na zemlji pripada tome. Odatle potiče. Dobro. A gledajte sad ovo, Jasna. Mala deca, mlađa od 2 godine, ima jedan snimak, pošto je već mesecima je vrlo virala na društvenim mrežama. Da, to je naročito izraženo kod deca. Ima jedan snimak djevojčice koja odlazi na grob kod bake i majke koja je zanemela pošto ona priča sa nečim što ne postoji. Dakle, ispred nje je vazduh, nema ničega, ona snima tu sredinu da su same, da i tako dalje. Međutim, dete maše, ne može da priča, male, ne da komunicira, ona šalje poljupce. I Amerikanci su u šoku i kreću da istražuju nešto što je slovensko i što njih pove... Dajte da pogledamo taj snimak sa groblja iz Amerike, da to dete onako vrlo je srećno odjednom na groblju. Da vidimo taj snimak pa da nastavimo šta je to što ta deca mlađe od 2 godine znaju, a da mi više ne vidimo. Were you waving at us? Bye, kids. Bye-bye. Yeah. Bye-bye. Bye. Ovo ide u prilog moje teorijske poslice. Maše, šalje, poljupce, za nju je neko tu i tako mala deca, svi koji smo majke, ono ima 12-13 meseci, znamo da to dete ne može tako, može prema psu, prema nekome, ali ne može. Šta ona to vidi, a da mi ne vidimo? I onda kreće salva sličnih snimaka gde deca razgovaraju sa vazduhom u kući, ispred kuće, više snimaka sa groblja. Šta oni, s kim pričaju to? Pa da, evo i mala deca, znači sve što je, što se dešava instinktivno i ovaj, kako kolega kaže, psi koji isto, ovaj, ali tako, ovaj, mogu da osete i mi vidimo laje pasa, ali ne vidimo razlog zašto laje. Uvek se često dešava. Ovaj, pa ja mislim da upravo u tome problem što, evo, naš vidi, naš sluh, znači ne vide mnogo toga i ne čuju mnogo toga i verovatno i ne možemo ni da dodirnemo mnogo toga, ali opet su nam dokaz sve ove stvari koje se dešavaju od 19. veka, znači otkriće tih kamera koje snimaju ultra ljubičaste zrake, infracrvene zrake i sada mi, toliko je bilo protivnika ljudi koji su tvrdili ali tako da ne postoji aura oko čoveka, da ne postoje čakre, da mi nemamo veze sa energijom. Pa nema ni duha, ni duše, da. Ali evo sada vidimo da policije širom sveta, ali tako u svojim tim kriminalističkim radnjama i istragama koriste ovaj infracrvene i ultraljubičaste ovaj kamere i da vide krv tamo gde mi ne vidimo krv, da vide al tako da, različite davno, ostatke. Naravno, pa kažem još od 19. veka su jeste snimali ovaj sa Kirijanova kamera, al tako ovaj snimala auru. Ali mislim ima mnogo ljudi do kojih još ne stižu informacije, onda se posebno u malo manje prosvećenim društvima, tako da kažem, ovaj, gde informacije teže stižu i onda se javljaju ti otpori ovaj, da se prihvati jedna takva realnost. Ali u Americi su, pre svega u Americi i u, na primjer, Engleskoj, mislim, taman posle se kaže da je neko ko je sueveran, da je on praznoveran, da je on neobrazovan, da je to zato što suever je podrazumeva jednu ogromnu tradiciju gde se sa kolena na koleno iz generacije u generaciju prenose samo dobre i pametne i korisne informacije za čoveka. A ne mora da se zna uzrok kad je i zbog čega, u kojim okolnostima čovek otkrio i formirao to sueverje kao savet koje će da prenosi svom detetu. Kod nas nije tako. Kod nas se o sueverju još uvek razmišlja kao o primitivizmu.
Evo, mi smo čuli malo pre od kolege da su u Rusiji paganstvo širi drastično i njima to nije toliko čudno kao što je čudno ovde u Srbiji ako se paganstvo širi drastično. Ali zašto se sve to dešava? Zato što ljudi postaju živi svedoci da smo mi deo prirode, da smo mi deo svemira i ne možemo mi sada da tvrdimo da je astrologija lažna ako znamo da se astrološka izračunavanja već 5-6 hiljada godina, znači najmanje toliko, rade na osnovu položaja planeta i rade na osnovu položaja sunca i meseca. I ako smo mi biće koje žive na ovoj planeti, ako to sunce održava u životu ovu planetu, ako sija, ako se ta planeta kreće oko njega, ako imamo mesec koji nam je satelit, pa da li mi zaista možemo? Da li postoji čovjek na ovom svetu koji može da kaže ne, mesec ne može da utiče na čoveka, ne, sunce ne može da utiče na čoveka? Znači, ali te predrasude moraju podhitno da se razbiju ovaj u Srbiji. Mislim da je krenulo to, da. Ne, zbog čega? Zato što nam zaustavlja dalji razvoj svesti, zato što zaustavlja našu dalju spoznaju, nas, ljudi oko nas, prirode, a sve to kad nemamo dobru, završit ću ovde, kad nemamo dobru spoznaju sebe i ljudi oko nas i prirode, mi u stvari imamo strašno nesrećan i paćenički život. I uvek su nam drugi krivi i uvek imamo neki problem. Evo, mi sada u našoj zgradi, evo reći ću sada apropo tih zračanja i ostalog, treba se postaviti neka mobilna stanica, ali mi imamo dramatične situacije u kojima ljudi kažu kako je to nezdravo, kako to ima zračenje. Iako te mobilne stanice stoje na VMA, na svim bolnicama, na svim zgradama, u celom svetu, jer bez njih ne bi mogli koristiti mobilni telefon. I onda sam se ja setila jedne istorijske priče koju sam pisala pre 20 godina, zahvaljujući kolegama iz istorijskog muzeja koji su mi dali te, da je, na primjer, isto tako u Beogradu bilo kad se uvodila struja. Jest. Znači, mi smo dobili struju 10-15 godina posle Kruševca i Kragujevca. Samo da uključim što je gledalce, katastrofa. Pa ćemo pomenuti to. Halo, dobar dan. Halo? Halo, da li me čujete? Morate da utišate televizor i da ostanete na telefonu. Probat ću još jednom. Dobar dan. Dragane, izvolite. Pa pomenute su čakre i ona devojčica od godine i po dana koja razgovara sa verovatno babom ili prababom. Baba. E pa vidite, zna se da deci do treće, četvrte godine fontanela je još otvorena. Ta najvažnija čakra koja prima najvažnije informacije. Posle toga to se jel da zatvara, dete kreće u obdanište, u škole, gde ga uče svakakve gluposti. Ne naše srpsko obrazovanje, obrazovanje čoveka 20. veka i 21. je kriminalno. To treba saseći u korenu i krenuti od, rekao je i Slobodan, i vi ste rekli, od buđenja paganizma, ja to ne bih zvao paganizmom, nego starom srpskom verom. Dok smo mi to imali, mi smo bili ozbiljan narod. Ja sam možda i dosadio pričom i mislim da je hrišćanstvo Srbe unakazilo, ne samo Srbe, i druge narode. Ali drugi narodi me ne interesuju toliko kao Srbi. Srbi su unakaženi primanjem hrišćanstva, jer je to jedna doktrina koja nema veze sa srpskim, sa slovenskim duhom. To je judeo-hrišćanstvo, šta mi imamo s tim? I Slobodan je u pravu kada kaže da se u Rusiji taj staroverski pokret budi i Putin će uskoro imati problema ako se suprotstavi tom talasu. Ja radim na tome sa Slobodanom i sa našim još prijateljima da pokrenemo, da izvanično registrujemo Srpsku staroversku zajednicu, svakakve se zajednice registruju, zašto ne bi i ovo, i da počnemo iz korena da menjamo naš pogled na svet, počevši na ono što je oko nas i prirode. Samo još da kažem, ne znam ko je pomenuo stečenu intuiciju, ti si pomenuo. Od kako sam, evo već 12. godina gore, ja sam zaista drugi čovjek.
Ja od imam Nokiju mobilni, onu najprimitivniju od pre 20 godina i kupio sam nedavno kineski tranzistorčić dole u Beloj Palanci. I toliko sam se oslobodio svega i toliko sam tu razvijam, ja tačno osjećam kako iz dana u dan razvijam tu intuiciju koju sam izgubio kad mi se fontanela zatvorila i kad su počeli u školi da me uče svakakve gluposti. Prema tome, mi, pred nama je i ja sam tebi posebno zahvalan što ti imaš razumevanja za ovakva mišljenja i što je ovo mesto da to može slobodno da se kaže, a da ti voditelj odmah ne skače u stomak, ali ja mislim da je staroverstvo spas za Srbe. Ako se mi ne vratimo staroj veri, mi ćemo nestati. Odnosno, bit ćemo roboti. Evo, sad se uvode te veštačke inteligencije, bit ćemo robočići koji neće, od Srba će imati samo srpsko ime i prezime i možda i jezik, kako nam i to ne promene. Imamo nekoga na vezi, dobar dan. Halo, dobar dan. Izvolite, u programu ste, dobar dan. Zovem iz Kremana. Još jedno vrlo interesantno područje. Izgleda da jeste vrlo interesantnije nego što smo i mislili. Da, uvek je vrlo interesantno. Moj zemljak mnogo zna o tome, a mi smo tu da posvedočimo. Recite mi, danas pričamo o Drekavcima. Kremne su, imaju vrlo gustu zimzelenu šumu. Tamo je mrak. Ja veći mrak u životu nisam videla nego u Kremni. Šta se čuje tamo? To vam se čini, pa nemojte, molim vas, imamo mi mnogo sunca u Kremnima nego... Ma pričamo o noćima i o Drekavcima, to je tema emisije. Pa ne morate ići u šumu, to se da čuti i u noći u livadama našim. Jel' tako? Pustopolje, jako vrlo interesantno. I kako su vam objašnjavali stariji ljudi? Šta je to što se čuje? Ja stvarno ne znam šta su pričali stariji ljudi. Ja sam imala priliku da čujem par puta ja neobjašnjive zvuke. I kažu liči na kurjaka kao da niko nikad kurjaka nije čuo. Ja ne znam na šta liči, nećete mi verovati. Kaže moja koleginica novinarka, ona je bila, pokušala je da fotografiše svitanje na Rtnju, ali još nije svanulo, otišla je sama sa fotoaparatom. Kaže da liči na bebu, ali daleko od toga da je beba, da je mnogo glasnije, neprijatnije. To je tako jezivo. To je jako jezivo da jednostavno želite nestati iz tog prostora da to ne čujete. Za one, je li se pominjalo nekada po mestu da su videli, pošto opis je vrlo sličan i od ovog momka koji je zvao, koji je radio na granici pa ga je video kroz snajper i tako dalje, je li neko nekada video kako izgleda Drekavac? Ja stvarno ne znam, nisam baš bila ni sujeverna toliko da par puta mi se nije dogodilo da čujem tako nešto. E, ali znate šta je sada? Sada javila se malo pre još jedna starija gospođa koja je uspela i da ga vidi. Dok se ne načne ta tema, niko ne sme da kaže da ga je čuo ili da ga je video zato što se boje da će da ga prozovu ludim. I onog momenta kad sam ja rekla koja je tema, vi ne možete da verujete samo u našoj sredini koliko je ljudi reklo znam, čuo sam, znam, video sam. Vrlo ozbiljni domaćini, posebno jedan iz okoline Leskovca i jedan čovek iz okoline Pirota je imao isto iskustvo sa komšilukom, kažu da je nadletao krovove, štale, čovek objašnja. Verujte mi, ja ništa nisam videla, samo sam čula. I onda vam se ne izlazi napolje, da ne pitam. Ma taman posao, promenila sam prostoriju da idem da budem u drugom prostoru, da manje čujem to. Ko noću u Kremni izlazi napolje, da ne kažem ide u šumu? Pa znate šta, mi smo još malo izmrli u Kremnima, ja ne znam ko izlazi. Niko, jel? I ovi što su živi, kao da nisu živi, ne znam šta bi rekla ko izlazi. Ja bih voljela da to zaživi, da bude toliko gusto, da bude osvetljeno bar na svakih 100 metara, zato što je jedno od najlepših, a da ne naprave Zlatibor od vas. Zato što je jedno... Znate šta, ne znam šta da vam kažem, vrlo je specifično, toliko lepo mesto, toliko malo ljudi, toliko pokušaja tog mog zemljaka da nekoga privuče, ali ne ide, baš nam se ne da. Daće. Daće. Uporan je Dragan, neće on prestati dok to ne bude završeno. Hvala vam puno na ovom javljanju.
Dakle, vi imate sada najbliže taj tu, kako se to zove, mumija kostru, šta je to? To su oni to osušili, je li to? To... Gde ste našli taj... to? Ko vam je to dao? Iz Afrike donese. Iz Zulu plemena, ono je to njihova tam. Samo jedan je ostao, nema više. Razumiješ? To mi pomaže u procjenama, mislim, u pomaganju ljudi od razni... Nemojte ga okretati, vratite onako, lepo ga hvata kamera. Tako, jel vama to, jel vama neće to liči na, na, ovaj, na ovo biće nađeno u Dravi? Da? Jeste videli kako izgleda ovaj nađen u Dravi? Nisam vidio. Da evo, sad ćete da vidite, imamo fotografiju. Ovo je stvorenje pronađeno u Dravi i meštani ovaj su svi... Ovaj nije drekavac, ali ima, ima dosta znam o njemu. Nije drekavac, ali iz iste familije, jel? Da. Tako dobro. Da je to. Evo ga. Ovo je majstor iz Drave. Vama to ne liči? Pa da, ne. Pa nije ne to. Pa ne, ovo me krila počinju iz remena, ovo me su malo spuštenija. Ali možda, možda ista eminacija, neđe, možda isti rod. Neka familija jesu. Nije. Vraćao sliče. Neka familija jesu i ovo me se glava i ne vidi. Ovo desno, mislite, je li to drekavac? Kaže narod koji živi u okolini Drave da je to drekavac. Pa ja mislim da ću ja njega donijeti tu. Ja kad sam rekao, uvijek je bilo. Znam ja kako ćemo. Otići ćemo zajedno. I običali ste kad budete navatali par drekavaca, u posloručka ih donosite. Navatat ću ja znam na koji način. A kako onda niko ih nije video ili ih retko viđaju, ja vi možete... Koje nije vi? Pa ja sam ih vidio. Gde su? Znam šta je drekavac. A gde su kod nas u Srbiji? Evo, javljaju se... Vidio sam u Hercegovini. Zašto sam vidio? Kako ono sam se odjedno... Na stanoviti mestima. Kako sam ja čuo šuma, njegov pećina, prvi glas? Gunar. Išao sam sa sveštenikom. Vodenice. Vodenice. Kopije išao. Čulo se na tome, u tome kraju da se te životinje pojavljuju. Glasnici smrti, glasnici katastrofe i svega ostalog. Razumijem. I on meni kaže, moja baba bila, kaže, ajmo, kaže, neću. Ajde. Mi smo krenuli u pola noći. Uzeli smo neke zaštite, bijeli luk i još tako. Onda tisovinu, onda sedev trava. Razumiješ, to su te obrambene energije koje bježe negativne energije sa vas. Znači, ima je tisovine, ne možete niko zamađivati. Ima je sedev travu, imaš prosperitet i sve ostalo. I on je sa Biblijom, molitvenikom, on je išao ispred. Ali ja kažem, a zašto ne upalimo krst? Krst ili da napravimo, ko što ja znam kad radim rituale, ovi pacijenti kad dođu u šumi i tako. Šta napravim? Sljedeće. Prvo trebaš kad ložiš vatru. Zna se kako se vatra loži i koga ćeš ti da pomogneš. Inicijali te osobe. Razumiješ? I onda se pali vatra. Shvaćaš. I plane i sve. Zaštitiš pljeskovim prutem. Uzmeš pljeskov prut. Zacrtaj svoj prostor i u kući i sve, ne mogu demoni da idu. Onda uzmeš vrbove grančice, one dugačke od žalosne vrbe, i napraviš krug jedno do drugo poslažeš, razumiješ? I ne boj se, nikakav demoni neće ići na vas. A šta da radi ovi narodi? Šta radi Dragane? E, sad. Da. I on je samo čitao molitve, razumiješ? Išli smo, ja ne znam, ja sam ono kod dijete išao za njim, kroz ubrda, razumiješ, i to je kao neki slapić ima i tu uspeć. I više se nisu pojavljivali. I on me kaže, molitva je najjača energija, jer je Bog uz nama. Razumiješ? Božja energija, koja to je... Molitva? A? Koja molitva? Imaš razne molitva. Ne, da li staroverska ili hrišćanska? On je ili iz glave nešto za ljude koji prije ne znaju ono ni jednu molitvu na pamet. Normalno znam i ja to. I dobro, Neđa, za ljude koji ne znaju ni jednu molitvu na pamet, evo, to vas pita Dragan. Pa znaš šta, najbolje da svi Oče naš i Bogorodice, djevu radiju sa blagodatnom Mariju, Majku Božju, Bogorodicu, razumijem. E, to su i najjače molitve, znaš, koje teraju demona, koje teraju bolesti, znaš. E sad, uvijek se trebaš prekrstiti. Kaže, mnogi kažu, ne vjerujem u Boga, jer ga nisam vidio. Dobro. Kad ti je teško, šta radiš?
kad te hoće neko tuć, bježiš ocu, je li tako? Kad si bolestan, ideš majici, bježiš majici, jer ona će te zaštiti energiju. A kad ti je najgore, kaže, oh my God, pomozi Bože. Je li Bog u nama? Je li tako? Ali, kažem, ima i ljudi, da. Božiju energiju da se zaštitiš. Posle svih sela u južnoj i u centralnoj Srbiji na red je došla Suva planina u podružnju kod Bele Palanke. Pojavili su se drekavci u jednom romskom naselju. Imaju velike probleme, ogromno kamenje im pada po krovovima. Moram, Dragane, da vas pitam, da li se iko od tih meštana koji imaju problem sa drekavcima obratio sveštenstvu? Kako je reagovalo sveštenstvo? E, bravo što si me to pitala, jer sam zaboravio da kažem. Ne samo policija, nego došli su i popovi i pevali su dve, tri noći. To je meni, zašto je to važno? Pa važno je da i ta takozvana Srpska pravoslavna crkva, mada ona po meni uopće nije srpska, ona je vatikanska, vatikanska filijala na Balkanu, ali dobro, Srbi će valjda to kad tad shvatiti, ali je važno da su oni se odazvali molbi i pevali od ponoći do zore. Od ponoći do zore? Da. Znači da i popovi, da i crkva veruje u drekavce. Jer zašto bi popovi to radili? Da smatruju da je to besmislica. I naravno, ne znam koliko su pomogli popovi svojim pojanjem, koliko žandari sa snajperima, koliko ove babe vračare koje su i izgleda i izazvale ceo happening, uglavnom drekavci su kobajagi nestali. Kad će se pojaviti, vidjet ćemo. Da li opet za bogojavljanje ili ranije, ostaje da se vidi. Grozno je kad pomislimo da se duše posle smrti odvajaju po tome šta se desilo za živote ili da li je to duša, ne znam, umrlog, nekrštenog deteta i tako dalje. Kakve tu podele postoje po našim verovanjima? Osim drekavaca, jel? Pa da, osim drekavaca, osim one, ali tako imamo one kojima, koji se pretvaraju u vampire. Imamo čak i preminule koji se pretvaraju u karakondžule i u niz tih, u stvari, mitoloških bića. Ali, kažem, jedino se zna, to jest veruje, da oni koji se pretvaraju u drekavce, da su oni patili, da su imali jake patnje. Za razliku od ovih vampira koji obično nisu bili sahranjeni kako valja ili ih je preskočio, ne znam, mačka ili neko biće, muva preletela preko tela, ali tako, ili nisu imali dovoljno pažnje ovih ljudi koji bi trebali da bdiju nad pokojnikom, pa su došle neke bake, vračare, ali tako, pa su uvračale, pa se onda posle toga ta osoba povampirila posle sahranjivanja. Ali ono što je meni izuzetno zanimljivo kod ovoga što priča Dragan, jeste u stvari ta neverovatna šansa da etnologija napravi nešto dole, da prati to. Evo, mene mnogo zanima da li su se drekavci čuli u trenucima, na primjer, za tih 4-5 sati koliko su sveštenici pevali. Jako bi volela da postoji neki taj podatak, a ne znam da li je to neko pratio, i žalosno je. A celo naselje? Da, ali da li se čulo, na primjer, da li su se drekavci čuli u trenucima kad su sveštenici pevali u tim satima? Raspitaću. Bilo bi jako dobro, da, i žalosno što nemamo sve te podatke za budućnost, zato što ćemo verovatno sve to nekada koristiti kad istraživači i laboratorijski, ali tako, pošto mi verujemo, a čak ni u to ne verujemo, ali ajde, kao kad se laboratorijski, kad se naučno sve dokaže, tad mi možemo taj empirijski deo da dodamo uz nauku, jer nam je danas nauka iskustvo u stvari malte ne potpuno izbacila iz sistematizacije znanja. Doći ćete 22. juna, kada je po starom srpskom kalendaru Vidovdan. Dobro. Imaćemo akademiju svake godine. Možda ćemo posvetiti drekavcima. Može, što da ne. Hvala na pozivu. Imamo nekoga na vezi. Dobar dan. Dobar dan, Jovana.
Dobar dan, izvolite u programu. Dobar dan tebi i svim gostima u studiju. Ovde na telefonu Borisav Boban Ranković, pčelar iz Dražnja, zvani Perga. Gosan Perga. Tako je. Evo ovako, ja bih nešto da ispričam jednu istinitu priču koja mi se dogodila davno, pre 42 godine otprilike. Vojsku sam služio od 80. do negde kraja 81. Znači, a to mi se dogodilo 81. godine u Crnoj Gori, na Prevlaci sam služio vojsku, odnosno na Oštom Rtu. Znači, Ošti Rt je praktično sam ulazak u Boku Kotorsku. Ili, za one koji to malo bolje znaju, na 100 metara, 150 metara otprilike od onog malog ostrva Mamule, preko puta malog ostrva Mamule. E sada, pošto ja nisam znao za te stvari i kada sam noću razvodio stražu, bio na straži i tako dalje, znači danju nikada nisam čuo, ali samo u noćnim satima, ne ja, nego to je bilo 100, 150, 120 ljudi iz raznih krajeva, u toj kasarni, znači svi smo zajedno služili vojsku i ljudi bilo iz Vojvodine, iz Slovenije, iz Makedonije, iz Bosne, iz Hrvatske, sa svih, znači mala SFRJ bila je tu smeštena, sa svih strana. I oni ljudi koji su to poznavali, znači koji su živjeli u planinama, znači koji su živjeli po Hercegovini, po Bosni, po prokletijama i tako dalje, znači iz tih krajeva, svi smo mi to čuli, znači da u noćnim satima ima plakanje, kad kažem plakanje, po značima naboda, to su bili, znači, zvukovi kao kad mala deca u porodilištu plaču ono pred ručak. Znači, organizovano, kad plaču, pa imate ono kao orkestar da, tako su ti, te životinje, znači, zavijale kao mala deca kad su gladna. E sada, ja sam se raspitivo šta je to i tako dalje, meni su tamo neki ljudi koji to malo bolje poznaju, znači vojnici koji su bili iz tih krajeva, objasnili su mi da se ta životinja zove čagalj. E sada, kasnije su mi opet, kad sam malo to se raspitivo, to smo malte ne svaku noć, ne baš svaku noć, ali vrlo često smo čuli, znači to su stotine, znači životinja bile u tim, da ne kažem, nisu jata, nego znači da su u tim čoporima bili i znači objasnili su mi da se to u Srbiji zove drekavac, a da se u Crnoj Gori zove čagalj. I da je to u principu jedna ista životinja, samo se u Srbiji zove tako, a u Crnoj Gori se zove ovako. E sada, jednom prilikom sam neki kamen, nemam pojma iz kog razloga, neki počasti kamen treba da premestim, da ga dignem, šta sam tražio, ni sam ne znam šta sam tu. I jedna životinja je, znači, malte ne, proletela. To je kao neki mali tunel bio iskupan ispod tog kamena, šta je bilo, nemam pojma. I proletela je jedna životinja brown boje. Znači, boja mu je bila kao kapa, znači tamno brown boje. Mačka nije, pas nije. Jazavac nije, lisica nije, vuk nije, šta je, nemam pojma. Ali najsličnije mi liči na ovim prostorima našim koji se može videti u Srbiji, to je znači ličilo je na tvora. Znači ličilo je na tvora. Pa dobro, znači simpatična životinja. Ovde se govori o nečemu što ima maltene ljudski, da, što ima neživotinski krik, što baca kamenje. Ne, ovo kada su gladni, onda su mi objasnili, kada su gladni, oni zavijaju. Znači, to njihovo zavijanje počeća, znači, na zvuk male dece, tek rođenih beba u obdaništu ono kad su gladni. Da. Znači, vi mislite da to ništa... Odnosno zavijanje, odnosno takav neki govor ili kako se to što naziva, zaista ne znam, ali eto, ja sam to u Crnoj Gori. A sad moram da vas pitam, čuli, jer... Vi živite... Odnosno na Oštu Rt, znači ide Herceg Novi, Topla, Igalo, onda tamo... Znamo taj kraj. Preko planine Kobile, dolazi se na Prevlaku, tu je granica Crne Gore, Hrvatske i tako dalje. Znamo, nego da vas pitam, jel me čujete, Perga? Tu sam bio, i ti zvukovi su, znači, dolazili sa planine Kobile. Ali taj jedan, kako sam ja video, umalo rukom da ga uhvatim, video sam ga, znači, pravo boje, eto tako, znači, kao jedna malo veća mačka ili... A sad mi recite, da li ste vi, Perga, u vašem selu imali neko drugo iskustvo koje može da se nazove mistično, zato što sada mnoge domaćine koji su imali takva iskustva, a mnogo ih je, verujte mi, usijali su se telefoni, sramote ih je da o tome pričaju i kaže, reći će neko da sam lud. Recite mi, jeste vi imali neko iskustvo koje je tako, nije baš ljudsko?
U vašem selu. Nikada u moje selo nisam ga ni čuo da zavija, ali mi je tamo jedan molet koji je umro pričao da su se nekada u naše selo pojavili. A vi niste doživjeli... A to je samo priča, ja ga vidio nisam. Gledajte, a u Crnoj kažu Gori, po znači, selima... U tom kamenu, znači na planini Kobili, to sam doživeo, to sam dobro video. A jeste doživjeli nekada, pošto nisu samo, nisu samo Drekavci problem, daleko od toga, jeste doživjeli nešto što stvarno može da se, mi to zovemo paranormalno, ljudi koji žive u selu, ljudi koji žive u prirodi, kažu da svako je skoro doživeo nešto paranormalno. Doživeo sam u svom dvorištu davno, ali to je sada isuviše komplikovana priča da bih ja preko telefona objasnio. Kad bude bila nekad druga tema, možda možemo da pričamo o tome, ali konkretno, znači, takve životinje i takvo zavijanje u moje selo nema. Za životinje ali sam to znam i video, i doživeo, i umalo, kad sam taj kamen pomerao, umalo ga nisam, znači, rukom dohvatio. Jasno. Hvala vam puno, Perega, što ste se javili. Tvorovi, evo i on je sada izbjegao. Onda se oni javljaju. I on je sada, da, i on je sada izbjegao da nam ispriča dana, to paranormalno. Tako mi to danas zovemo, paranormalno. Sve što nije, sve što ne može da se pipne, da se vidi u pol bela dana, noći i tako dalje, to je paranormalno. Onaj ko je to doživeo, taj nije normalan ili je paranormalan, anormalan. Recite nam koliko smo uspeli da pobegnemo od nečega o čemu se vekovima priča, piše, crta, vidi, a postoji. Pa nismo mi mnogo pobegli. Samo smo upali u neke druge stvari. Znate kako, kada nešto objašnjavate nepoznato sa nečim drugim nepoznatim, šta dobijete? Eto, mi smo otprilike u toj situaciji. Ne znam kako da uporedim. Ali je problem je u nečem drugom. Pazite, sve te takozvane paranormalne stvari se događaju u indirektnoj svetlosti, a to ona je polarizovana, to je svetlost noću, jel da, koja je svetlija, ona je odbijena svetlost. Jer ova sunčeva svetlost je sferična. Ona ide u svim pravcima, a ova je polarizovana u jednoj ravni. A zašto groblja? Zašto najviše groblja, napuštene kuće, senovita mesta, pećine? Vodenice. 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 Pa sve... Ali groblja, znači, vodenice po nama, ne bi trebalo da duša boravi na groblju. Zašto mi to... Pa ne bi, ali vidite da se događa da duša, ako ima neke dugove iz ovog života, da se događaju neke stvari. Ja sam naveo tamo namerno ove američke indijance da ide duša u carstvo Vuka, u kraljevstvo Vuka, a sen ostaje tu na grobu. Zašto ostaje? Ne ostaje stalno. Ali jedno određeno vreme boravi. Jer sad kod nekog ne boravi. Jer onaj koga spaljuju, on ide direktno gore na nebo. Naši sveštenici nisu jedno vreme sakrinjivali utopljenike, samoubice, nekrštenu decu i vanbračnu čak decu. Da, i kopila se ne sahranjuju. To se promenilo. Ranije nisu hteli da... Dobro, ja ne znam. Da, ranije nisu hteli, da. Nisu hteli da nije bilo službe čak ni na kremaciji. Zašto se to promenilo i zašto je to uopšte bilo tako? Nije baš fair. Teško je. Posebno za utopljenike i tako dalje, za, mislim... Pa znam, ali to mi sudimo sa našeg stanovišta. Međutim, znate kako, usud određuje sudbinu i bogova i ljudi. Ako nešto dugujete, onda će vam sudbina biti drugačija. Kako objašnjavate ovo devojčicu koja priča sa bakom, maše? Pa Dragan je to lepo objasnio. Njoj Fontanela još nije počela se vraća. Evo, i dete ima, s bakom. I dete ima direktan pristup, kao i sva mala deca. Odlučno je Dragan se setio. Ima antenu. Da. Psi, mačke. Direktan kontakt, direktan kontakt. Direktan, nisu još naučili da to ne može, da to ne se gradi. Tako, ali pokvarit će je vremenom. Pokvarit će je. Krene u obdanište, gotovo. Tako je. Krenula je serija tih snimaka, onda su prikazivali decu koje tako govore kroz prozor ka nebu, šalju poljubce, pričaju svojim, jel, nemuštim jezikom, pričaju sa nekim i počeli su da se plaše. Pasa. Ja malo pre, dok je bio isključen, ton, rekao sam jednu stvar, ali moram da ponovim. Slobodno. Zbog licemerja. Jer pazite, sve je ovo praznoverje, sujeverje, međutim, sve policije sveta imaju svoje prekognostičare, ljude, vidovnjake. Jer samo tako mogu neke slučajeve da reši. Ali to uopšte nije u praksi svakodnevnog života. Zašto? Ja to smatram licemernim stavom. Jer mi moramo da vratimo znanje. Znanje je nekad bilo opšte. I zato su bile civilizacije na višem nivou. Pristupačno znanje svakom pojedincu.
Danas jedna mala grupa drži znanje za sebe, nama daju pogrešno znanje, kljukaju nas. A ja mislim da je to jeres. Gledajte, Slobodana, da vam kažem nešto, i to se otima kontroli. Vi ste imali prošle godine, pre godine i po dana, na Svetskom ekonomskom forumu, neposredno pred ili po početku rata u Ukrajini, imali ste ogroman, sad će to brutalno da prevedem, sajam veštica, nebitno, ekipu koja je slala određenu energiju ka Rusiji, a u Rusiji su danonoćno sveštenici služili, danonoćno su bile službe koje su branile njihovu vojsku, njihovog predsednika, njihovu državu i tako dalje. I sad se to dešava na nivou zapad Rusija, ali ako se to uradi na lokalnom nivou ovog čoveka koji je zvao iz tog i tog sela, onda si ti praznoveran, ne znam, poludeo, skrenuo, sišao s uma i tako dalje. Ima tu vrlo loših namera. Recimo, ja znam, pričali su mi stariji da 45. kad su došli oslobodioci, prvo su pobili one bele magove. Sve. Crne nisu dirali. Crne nisu dirali. Zašto? Ali... Možda su se plašili. Pa ne, zato što su im oni bili potrebni, a ovim nisu bili potrebni. Zbog ali toga... Slobodane, da budemo pošteni, to komunisti jesu radili. Ali to su radili i Nemanjići. Nemanjići su palili i bele magove i sela u kojima se slavio i Bog vidi. Mi da, ja sam posle 8 vekova, ako od mene do Nemanjića ima 8 vekova, pošto da ne otvorimo priču o krađi vekova, ja sam posle 800 godina digao prvi kip Boga vida u Srbiji. Ti znaš gde, tamo se okupljamo. I ovaj, meni je Serafim, iguman obližnjeg Divljanskog manastira, rekao, od kako sam ja digao kip Boga vida, više ništa ne uspeva, ni žito, ni pšenica, ni voće, ni povrće. I on će doći... A vi ste u sukobu, pa to su vam prve komšije, Dragane. Pa, baš zato, hoću da kažem dok ide to licemerje. Ja neću, izvinjam se, ja neću biti u sukobu, ali mora se ogradim za Nemanjiće i Svetog Savu, dobro, njega nisi pomenuo. A za vida svaka čast, mislim, nema problema. Slušaj, i on je rekao da će on doći jednom sa motornom testerom i da mi pretrupi Boga vida. I to su meni seljaci javili. Ja sam sišao dole na asfalt, sačekao sam ga, ima 4 automobila, Mercedese, Lade, ceo vozni. Čekaj, on trgovac ili sveštenik, šta je? Pa ovo, dobre, ne, ovo prvo što si rekao. Elem, ja ga zaustavim sa moja 3 šarplaninca, kao, znaš šta, Serafime, čujem, pričaš da ćeš da pretrupiš Boga vida. Ako se bilo šta desi u Vidovu, to je moja jasna poljana, dolazim, neću uopće da se raspitujem ko je šta je, dolazim sa kantom benzina, zapalit ću te u ikonostasu. Ali moguće, da, pa komšije ste, ljudi ste, kako to? E pa... A pa, ako smo komšije, šta on hoće meni da pretrupi Boga vida? A to je možda pričao, možda pa i nije, dobro, ali se ništa nije desilo. Ovo su lične stvari. Pazi, ja se u redu slažem sa tim. Vidi, crkva ima jedan ideološki stav. I ona, pazi, sveštenstvo i crkva treba se bave duhovnim stvarima. Dobro, rekao međutim, si, lepo si rekao ideološki. Samo trenutak. E. Međutim, šta oni rade? Oni su toliko ušoreni da su oni, ajde što su iznad naroda, to razumem, ali biti iznad duhovnog, jedno ludilo, razumeš? Naravno. Jer kako kaže Žarko Vidović, zajednica, on upravo misli na crkvenu zajednicu, na pravoslavnu zajednicu, je vrednovanje. Ako nema vrednovanja, onda je kriza morala. Ako je kriza morala, onda je kriza civilizacije. Nešto mora se menja. Dobro, ajmo možda da vidim. Mogu apropo, ja samo... Da ne zaboravim, apropo znanja, koje nekad, kao što si rekao, bilo opšte za sve. Imao jedan filozof, zvao se Sokrat, živeo je u zlatnom dobu Periklove Atine, kada je, jel da, svetala demokratija. A kako je bila ta demokratija? Atina imala oko 200.000 ljudi, 20.000 je bilo slobodnih građana, 180 robova. I taj Sokrat, koji je bio Srbin kao i Aristotel i svi filozofi pre Sokrata, su antički Srbi koje su Grci prisvojili kao svoje filozofe, o čemu piše u mom
najnovijem romanu. Nije valjda, ne mogu da verujem. Sokrat je na trgu držao svoje znanje, nije prodavao, delio ga je besplatno. A bila je tu akademija već Platonova, Aristotelova, oni su znanje i tekako naplaćivali i mogli su samo deca bogatih da slušaju. Sokrat je optužen na smrt zbog trovanja mladeži. Takvu optužbu nemaju ni Stalin, ni Hitler. I to je od tada, od Sokratove smrtne kazne, počinje da pada civilizacija. Vratit ćemo se sada na Drekavce. Dragane, najmističnije selo u Srbiji je selo u kome vi živite. Mi ništa mistično još nismo čuli, sem par javljanja koji kažu da se noću čuju Drekavci. Pa dobro, ja sam ovde u emisiji kao građanin Kremana i planine Tare. Najmističnijeg mesta. Čeka, tako je. Da malo obratimo. Mnogi moji misle, ja ovde nisam u emisiji kao predstavnik kremanskog proročanstva, mada ponešto kažemo. I moram posle reći da se nadovežem na kolegu imenjaka Dragana kad je o Rusiji pričao. Da mu pročitam šta mu kaže knjiga kad je Rusija u pitanju. Mesto jeste mistično i što je ova lepa gospođa se javila i rekla da je i ona čula te Drekavce, kao što sam čuo i ja nešto i moji rođaci što sam ih naveo. Ali mi je pričao, kad sam bio mali, sad sam se setio, jedan zemljak tamo, stariji, Bog da ga prosti, monarhista, Ružić Manojle, Kremna imaju svoje livade po Tari planini, gde to dva puta obrađuju. Prvo su sređivali dole u Kremna na nižoj nadmorskoj visini 800 metara, posle idu na 1100 gradove. I Manojle mi je pričao da kad je pošao u Taru planinu sa volovima i onim seoskim kolima, da je uzbrdo prazna kola, volovi ne mogu da vuku. Eto to. Ne mogu da vuku. On je njih tuko, oni su pali u znoj, kipti voda sa njih, ali ne mogu da idu, ko da je ne znam koji teret na kolima. I on je čovjek tada to ustavio, nešto je video, umro je, nije pričao šta je, ali je stalno tada neko je ga savjetovo nosio jednu minđišu na uvetu. Tako slično vašoj minđiši što ima. To je nosio čitav život. Samo uključen gledalaca pa ćemo nastaviti, ali to je ta priča i to je to verovanje. Dobar dan. Halo. Ajde, probamo još jednom. Halo, dobar dan. Pukla je veze. Ja samo molim za strpljenje. Dakle, uključit ćemo svakoga, ali ne mogu goste da prekidam posle dve rečenice. Dakle, kada dobijete vezu, strpite se, sačekajte malo, pričat ćete. Kažete, protiv Drekavaca samo molitvom, a sa druge strane pokušali su da ih skinu snajperima. Po svim selima su probali pištolj, snajper, mada je jedan od, ne jedan, više domaćina je pričalo da je dovoljno, sasvim dovoljna baterijska lampa. Ne može on njega ubiti. Kako ne može? Pa taj pored vas, to je neko ubijen. Nije taj ubijen, to je nešto druga priča. Dobro. Evo ovako. Ja ću njih namamit na svoj način, pa ću ja njegi živog ovdje dovesti. Čime se mami Drekavac? Ovcom? Pa, sa molitvom, sa raznim mojim saznanjima i tradicijama i drugih naroda i sve. Razumiješ? Ja znam kako ću ja njega. Donijeću ga, ali da vidite vi kako je to njegova energija. Moram nešto da vas pitam, od kad ste rekli da ćete nahvatati par Drekavaca i da ćete ih doneti u emisiju. Ja, meni ne izbije iz glave šta ćete s njima posle emisije. Ne boje se ti ništa. Ovako, pošto ja imam malo nešto kuće u Višnici, ja ću tamo držati. Nemojte tamo da ih puštate. Višnica, divan se, one trače se noću. Pa malo da se čuje. Ali oni dušmani koji misle loše, pa malo da i oni čuju. Gledajte, imaju problem stambeni. On je, znači, Drekavac je obaveštenje neko. Razumiješ, da se narod promijeni. Šta će ga desiti ako se nastavi s tim kako ide? Razumiješ? Evo tako. Gledajte, pošto je u Beloj Palanci postao celo to
Cijelo to mesto je izgubilo vrednost i kao imanje i kao nekretnina. Izgubilo, to je. Jeste, ljudi neće tu da žive, neće tu da se naseljavaju. Ja, doći ja, pa da vidiš kako da očistite Drekavce. Pa evo i sveštenice su pevali, kažu da ih nema više nekoliko noći uzastopce. Ja sam htjela da vas pitam, nemojte samo da puštate Beograd na vodu. Samo malo. Najskuplji kvadrat, te koje budete doveli u emisiji, prvo, da malo spuste cenu. Neko taj vreme, Beograd Rusima na vodi, koliko je nas pa radalo, vatajte. Koliko je nas radalo radnike na tim zgradama? Na svakoj zgradi strada. Čekaj, neki. Zašto je nas radalo? Zato što zato ima po predviđanjima, ne, kad god se nešto ne gradi, možete. Neko strada. Zato što su tu Romi bili, oni su napravili svoju energiju i sve. I oni su otišli, na koji način, to se zna, ja neću da govorim. E, oni su onda prokleli taj dio. I još kad im proklestvo vi je najgore. Najgore je proklestvo majčino, pa očevo, pa rodbinsko. Pa I kumovo. Znači, pa kum kad se zakači sa kumom, kum je duhovni otac tvoga djeteta ili te... Neđu, u Srbiji tako? Kum sa kumom ne govori, posebno malo, ako su stranački u sukobu. Moramo da uključimo gledalce pa ćemo nastaviti. Dobro. Znači, ne smije se kumstvo, dolazi prokletstvo ili takve neke stvari. E, kumovi, slušajte Neđu. Neđu, moramo samo da uključimo gledalce pa ćemo nastaviti. Halo, dobar dan. Halo, dobar dan. Izvolite, u programu ste. E, kako mogu da se uključim? U programu ste, čujemo vas. Ali morate da utišate televizor. Ja sam gledateljka iz Beograda 70. godina. Ja sam mnogo toga doživjela u svom životu i doživjela i vidjela i moj život je više nego tama. U toj tami u kojoj sada živim, najveći Drekavci su sudski izvršitelji. E, dobro ste sudski izvršitelji ubijaju ljude i to čutke. Gospođo, ostanite na vezi, ostanite broj telefona. Ovo nije, nažalost, emisija pa o izvršiteljima, ali imamo emisije koje se... Groblje i crnoga mačka za kolje i prokletstvo dobije taj izvršitelj. Šta? Razumiješ? I ovi što je posuđuju zelenaši, matretiraju ljude, posudio je radi bolesti, radi ovo, ono, od nekoga. Umočite u mrtvačku vodu onaj koji se uspokojio, vrat mu pare i on nema plemena više. Ne je duga vijek. Imamo emisije, ali ova nije o tome. Vi znate da... Ovako. I ovo je kao jedna vrsta Drekavca. Taj Drekavac mnogo može da pomogne u radu. U procjeni ljudi, u procjenu događaja, liječenje, pomaganje, odsutnosti, bilo šta. Ja. Zašto? Zato što je ono, ajde nosi neku amajlicu, uvijek nosi. Je li tako? Uzmi crkvene amajlije, razumiješ me, to je ti je najbolje. Ova slika stav je pred vrata nekome i razumiješ. Ovi su neki za izbore imali u Americi. Slikali su se pored toga. Nema šta. Zašto? Ne, zato što ti rupe su i nema sjedinjenja. Razumiješ, to ti je malo da te... Sigurno imaš aritmiju i pritisak. Nemam ništa. A ovo je srpska svastika. Ja bih samo dobro, zamolila vas dvojicu. Nemojte bubice da dirate. Sad ću da uključim gledalaca pa ćemo nastaviti evo, razgovor. Evo vidiš, ovo je Amajlije. Ovo je Zulu plemena koja ti je to sve. Nastaviti. Halo, dobar dan. Dobar dan. Izvolite u programu. Iz Užica, Vera. Izvolite, Vera. Kako ste? Odlično, evo vidite. Hvala vam na svemu što imate takve emisije. Pa nemam reči da kažem. Jel vi imate neka iskustva s Drekavcima? Pogledajte danas ovu emisiju. Ama to u mom selu zovu, kako da vam kažem, ovi šakale ili jače. Dakle, to su neke životinje, jel? To su neke životinje koje nisu opasne za ljude. I to, nemoj, to je glupo nositi taj strah među narod. A gledajte, taj strah... A inače noću ne bi trebalo nigde ići. Zašto? Pa kako, ne bi trebalo. I ova omladina što izlazi noću i to nije dobro uopšte. Ali zašto? Osvetljeno je... Pa jeste osvetljeno, ali nije vreme. Posle 9 sati u manastirima kaže nemate šta da tražite van. Ne može ništa dobro da se desi noć. Ništa dobro, ništa.
Gledajte, ali se mladi danas tako upoznaju, ništa, tako, je, tako je, to je doba dana kada i deca se prave u to doba, mora da se izađe, nije, ne možemo po mraku svi u kuću. Evo ovako, mogu ti ja reći za to vjenčanje i sve, pošto ja radim u Emiratima i svuda. Kad se imaju oni njihovu tradiciju i ovo i ono ne može zanijeti, ili ima svak što se dešava. Oni odlaze u pustinju, razapnu šator i tu prave djecu. Svaćaš? Ja, dokle oni su tamo i grupa njih, ja napravim vatru i radim ritual. Svaćaš? I ovaj je bio ovdje sa mnom tamo. Sam je neđe, držiš razumiješ šteć. Me? I svuda ga nosim. Znači, ako se ne možeš pobjegneti muž, djeca ti se ne slušaju, neće da se vrate kući, razumiješ, ostajete samljivi, ja ću mu vratiti. Pa onda ljubavni parovi, razumiješ, i ovi muškarci najviše kad se isto pol, pa se oni razačaraju, pa pobjegnu, pa ono kaže vrat ga, pa vratim ga ja, ali mora ići u crkvu. Jasno. Da. I takve stvari. Rituali znači, kojima se teraju, jasno. To je pomaganje hvala, u svemu, hvala. Teranje bolesti, teranje demona i svega ostalo. Djeca spa, ono, znaš, kad male bebe plaču ovo, ono, ne mogu ništa. Kažu, neđo šta da radimo? Ništa, ti uzmi u crku neku amaliju i slikaj ovo i stavi pored djeteta. Nema jasne. Nikakvih problema. Veliki su šanse da je u pitanju a u Indiji sam, isto kad sam tamo bio, ja mi dam amaliju i kobre. Tri kobre dajem i to je poklon tamo. Kobre neđo, nikad ne napadaju djeca. Jovana hoće mene da čuje. Da čuje, ajde. Hvala, Neđo. On ti je rekao, nije imamo, čuo. Rekao je da ima bijeli, problem malo sa slukom. Da, bijelih moja, znam da neće, morat ćemo. A šta misliš kako sam ja tebe radio kad si bila opsjednuta? Jel ti je lijepo bilo? A? Jeste. Jeste, vratila u prvobitno sam. Ako on kaže, to je tako. Je, osmijemo ti kao. Ona je dobar čovjek, razumiješ. Jasno, ajmo samo da čujemo. Ajmo sad da čujemo, jasno, jeste. Dakle, svi ti rituali, sve to što se dešava, da se teraju loša energija, da ne rađe žito, da ih spopadaju drekavci, nema više belih magova. Kako onda da ljudi koji vole običaje, posebno kada je nešto mnogo starije od nas, gde da pitaju, to često pitaju, kada deca imaju strahove, kada ima tu mnogo toga. Da, a znaš, nema belih magova, ali ja stvarno imam duboku uverenje kad god mi se, zovu me ljudi, pitaju me ovo, ono, traže savete, pričaju o knjigama, šta god, ono. Majke mi, svi ljudi imaju to tradicionalno znanje, nekako stečeno iz porodice, iz okoline, od detinjstva, pamte. I vidim da svi kažu, ne znam, koriste oporete, mirise za kađenje, jel tako, ono, pale šta god ili kade, tamjanom, kao i sveštenici, koriste so u borbi protiv svih tih tako nepoznatih sila. Eto, to je kako najbolja karakteristika. Kako koriste so? To ispred vrata? To najbolje kuće. Jeste baciti ono ispred vrata. Uvijek mora se baca desnom rukom preko levog ramena, inače bačena so je onda propala so, ali tako čak nije ni dobro. Ako se drugačije baci, baca se u uglove kuće, bacaju se orasi, se bacaju u uglove kuće, orah je tvrd, znači ništa ne može da uđe kroz to, znači baca se ono istog, zapad, sever, jug. Kao u obliku krsta, ali tako da se napravi kao krst koji će da štiti kuću. Evo, malo pre smo i od Slobodana čuli koliko je krst stari. Mislim, on zaista najmanje ima veze, ne mogu kažem najmanje, ima veze sa hrišćanstvom zato što je Hrist razapet na krstu, ali u to doba su Rimljani tako vršili egzekuciju. Znači, sve razbojnike za njihove pojmove su u stvari kako se to kaže, ubijali na način što su ih razapinjali na krst. Znači, hrišćanstvo ima veze samo sa činjenicom da je krst, da je Hrist bio razapet na krstu, a ne sa krstom kao simbolom koji je daleko pre hrišćanstva bio veliki simbol. A evo, malo pre nam je Slobodan jako lepo rekao šta naučnici otkrivaju u polaritetu zemlje i
i znamo sada zbog čega je taj krst zaista u osnovi ove planete i pretpostavljam se nešto tako ukrsno i dešava i kad su svi ovi nedobog zemljotresi ovaj koji su počeli. I ima puno ovaj tih načina na koji korišćenje srpa, korišćenje noža u kući, korišćenje igle za šiće, znači koja bi trebalo da se ovaj okrene onako kao sa onim oštrim vrhom za, na gore, ali tako da bi se ako dođe neka zla sila nabola na tu iglu. Tako da i mislim da u tradiciji našeg naroda baš ima puno tih lekovitih rituala i da oni to koristi i to puno ljudi zna i mi etnolozi naravno i uopšte ljudi ovaj, koji se bave ovaj, publikacijom tih znanja pišu, stalno se to obnavlja, čita se tako da, da to traje. I mislim, meni je žao što više nema onih autentičnih baka, vračara. Ja sad ne znam, neću stvarno da sudim nije o kome. Ima ljudi koji imaju toliko visoke ovaj, prekognitivne sposobnosti, koji su vidoviti, koji su zaista moćni, zaista koriste ko zna koliko čula kojih mi nismo ni svesni, ostali pojedinci. Ali opet, mislim, obzirom da je ovako, došlo ovako vreme i da ima i puno tih prevara, posebno ovih reklamiranja preko interneta i to, onda stvarno, ovaj, kako da kažem, mislim da je najbolje... Ne može da se bude dovoljno oprezno. Da, i mislim da je najbolje ako se čovek malo eto, posveti tim znanjima i onda sam sebi malo nekako olakša tim nekim ritualima najjednostavnijim, jer mislim da kad se sve to radi sa dubokim uverenjem da mora da bude uspešno. Jer ko će tebi bolje da pomogne nego ti sam sebi, mislim. Imamo nekoga na vezi. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite, u programu ste. E, Čika Marko, jedan zove, imam 71 godinu. Kad pričate o tim drekavcima, ja sam jednog ostrelio. Čime? Još 76. godine. Čime? To je jedna životinja, žuta, malo braunasto, onako... Ima krila, ima i noge. Evo, sad smo puštali fotografiju ove koja je uhvaćena na Dravi. Vi mislite... E, jeste, slično je temi. I još jedno ću da vi kažem. Kaže, idi mudro, ne pogini ludo. Živem, ne veruj, mrtvoga se ne boj. I ko ostra mre... Govno mu se zadušu deli. Ne bo da se plaši niko, je baš tako je bilo. Hvala vam puno na ovom uključenju. Sve ste nam rekli. Hvala vam puno. Najveći... Dragane, vi ste, samo da čujemo Dragana. Dragane, vi ste odvojili jedan deo iz proročanstva. Tvrdite da je važno, da treba da se čuje. Pa dobro, važno je malo da malo osvežimo temu. Imenjak je pomenuo malo Rusiju i ovaj, malo i veru. Ja duboko verujem da je samo spas u pravoslavnoj veri, koja je kod mene u Krenima bila narušena 45. godine. Nekoliko kuća su se odrekle pravoslavlja, prihvatili taj ateizam i komunizam radi lagodnog života na tuđi način, na tuđi račun, što bi se reklo, ali to je se polako sve ispeglalo. Mislim, Kremna su neko opitno mesto. Ovdje ima jedna poruka o knjizi kakva Kremna, takva i država. Hoćemo reći, sve ono što se dešava u Kremnima preslikava se na državu. I to je se polako sada sve ispeglalo. Sve te kuće monarhističke koje su bile anatemisane 45. godine, izvesni Dašći, Milosavljevići, Domonje, Pantići, da ne kažem moji Pjevići, su se iskobeljale i danas imaju neke normalne svoje živote. A kuće koje su prihvatile bile ateizam i komunizam su upadale za ovo vreme u teškoće i probleme. Znate. Isto je kad je Rusija u pitanju, a time i Srbija. Ovdje slabo ko hoće da kaže da je glavni problem uništenja pravoslavlja koje je komunizam uteran u Rusiji 18. godine kod nas 45. godine. I da je spas za mene i ovo koliko ja mogu da analiziram samo u pravoslavlju i povratku monarhije. A ovdje u ovoj pravoj knjizi, znači uvijek govorim, prava knjiga proročanstva nastala pisata pre 200 godina pa nadalje 40. godine zadnji put štampana, ovdje stoji i piše.
Kad se Rusija od svoga zla izbavi, onda Aker će, kako je to rečeno, onda biti najmoćnija sila na svetu i svako će se od njeno prijateljstvo otimati. U tumačenju naše knjige, znači imamo i knjigu tumačenja, su pet doktora tumačili poruke, kaže: centar svjetske moći se polako premešta sa zapada na istok. Rusija će postati najmoćnija sila, kako je rečeno u proročanstvu. Patnje posle toga i posrtanja srpskog naroda će prestati tek kada Rusiji dođe car. Kad je rekao prorok u Rusiji će nestati car, seljaci se smejali, a on je govorio kad se ponovo vrati car. Tad će nas Rusi pozvati da uzmemo ono što je naše. Onda ćemo, kaže, stvoriti sve srpske zemlje u jednu državu. I narod će vikati: ustanite mrtvi da vidite kakav je sada lep život. Znate, znači, ja kako je proročanstvo reklo, upravo tvrdim i govorim da uz pravoslavlje i monarhiju samo je spas ovoga, da kažemo, napaćenog. Dobro, ali evo, mi smo u toj drugoj emisiji čuli i to da nisu ta proročanstva tako lepa i da postoji jedna jednako stara knjiga gdje kažu kada cveće prestane da miriše, a to je već sada negde, jel, i hrana nema taj ukus, da je to otprilike smak sveta, tačnije, bolje da nas i ne bude. Ja ne pričam ovdje, tako reći, nikad o teškoćama šta kaže u knjizi. Ja kad hoću da se zagradim, ja kažem uzmite knjigu pa pročitajte vi. Ali teškoća će biti, to je tačno, i vidimo mi svi da teškoće idu. Ali će one proći i ove rečenice koje sam pročitao su ono šta će biti posle prestanka teškoća. I u proročanstvu i tumačenju. Slobodane, mnogo mi je drago što ste se odazvali danas pozivu da pričamo o... Predomislio sam se. Je li jeste? Niste, valjte. Zbog čega ste se predomislili? Šta to nije bilo? Zato što ja se bavim duhovnom kulturom, ne materijalno. A vi mislite da ova duhovna kultura, ovo o čemu smo u stvari danas pričali, nije duhovno bogatstvo ovog naroda? Čuli ste ljudi koji zovu, danas je sve prošlo bez jedne svađe, ljudi se obradovali što nešto što im je poznato od ranije. To mi je malo iznenađenje. Ali pa dobro, kultura je po definiciji zbir svih materijalnih i duhovnih vrednosti. Ali kad kažem duhovno, bavim se, mislim, formalno, to odvajam, ne mislim, suštinski. Mislim, hoću da kažem da manje poznajem taj materijalni deo. Tako da, ali eto, bilo je sasvim dovoljno. Ali je rekao da mu se jako dopala emisija. Ne, rekao, komentarisao sam, očekivao sam, nisam očekivao da će biti ovako. Po meni je pristojno bilo, vrlo. Naš narod ne može da shvati, pošto je sad počela zloupotreba tih tumačenja, šta se dešava sa duhom ili sa dušom nakon smrti, i onda imamo razne emisije. Jedni se fokusiraju na Teslu, na promenu oblika energije, drugi se fokusiraju na više dimenzija, nauka ih je priznala 12, treći i najveći broj ljudi pokušava da se seti onoga što im je rekla baba ili je neko njihovoj babi nekada rekao, a to je da neko ide u raj, neko odlazi u pakao, neko prelazi u Drekavce, u Karakondžule, i to se nigde ne... Svi zajedno, i Tesla, i ova verovanja, čak i te teorije o više dimenzija, naučne teorije o 12 dimenzija, se nigde ne demantuju. I postoji velika verovatnoća da govorimo o istim stvarima potpuno različitim jezicima. Pa dobro, to je veoma moguće. Ima jedna, kod arhaičnih Srba, jedna vrlo lepa šloka koja ovako kaže: ne treba da se brine čovjek za to šta će biti. Već treba da, mislim, ne mogu da citiram, ali ću vam to prepričati. Već treba mirno da sačeka vreme kao plaćeni sluga naređenja. Jer svako je u ovom svakodnevnom životu iz nekakvog razloga, svako ima nekakvu funkciju u tome, jel da? Ali entiteti sa lošim namerama postoje i mi smo imali kako više... Da ne postoje? Na kraju, ja nisam htio da pominjem, ali ja sam imao pre 55 godina, bio sam sa devojkom, nisam bio sam, tako da isto je videla što i ja. Imao sam susret sa entitetom. Ja isto. Ali bez zvuka, bez zvučnih efekata. I to je bilo negdje oko jedan sat, znači u gluvo doba. Zato ja pominjem polarizovanu svetlost, tu indirektno. Jer gluvo doba je od 12 do 3. A to je upravo ta
polarizovana u snagi. Zašto se ljudi uzdržavaju boje? Evo i Pjević je rekao da je njegov taj prijatelj, komšija, rođak, nikada nije o tome pričao. Zašto postoji taj strah da ljudi ispričaju? Mi smo imali sad i Gostin Pergu, isto je rekao, to je za neku drugu emisiju. Strašan strah da to kažu šta su videli ili doživjeli. Pa ja ne znam, mislim, to je neki psihološki razlog, mada mi Srbi smo prilično licemerni, niko neće, svi vide da nešto nije u redu, a niko neće da kaže. Dok je to, recimo, sasvim drugačije, ja znam, moja žena je radila, imala koleginicu koja je bila predstavnik JAT-a u Parizu i jednog dana dolazi ova Francuskinja, njena komšinica, i ona je pita, pa gde si ceo dan? Pa kaže, ja sam bila na protestu. Pa šta ćeš ti na protestu kad tamo protestuju studenti? Da, kaže, to su naša deca. Jasno. Ljudi drugačije prihvataju stvari. E sad ovako, javit ću ovu emisiju upravo sa tim, dakle, ono što ste videli i osjetili i tako dalje, nemojte bežati od sebe po cenu toga da nekome, a sigurno, verite mi, kada mislite da ste najpametniji, nekome ćete ispasti smješniji, to je tako. Ovaj narod, i kao i svi ljudi na ovoj planeti, ne postoji niko kome apsolutno veruje i niko koga apsolutno vole. Svi znamo da ne vole Novaka Đokovića, ne vole, ajde, političari se negde i nameštaju da ih određena grupa naravno ne voli, ne vole ni Isusa Hrista, svi. Dakle, nemojte misliti da zarad nečijih simpatije i ljubavi ne treba da ispričate ono šta vam se desilo i nije vam jasno. Možda ćemo tako pre doći do neke istine koja je iza nas, a ne ispred. Jer ovo što se radi sa tehnologijom i naukom u kontekstu veštačke inteligencije nas bar do sada nije dovelo ni do čega zdravog, ni do čega korisnog, a pre svega ne bazira se ni na ljubavi, već samo na strahu. Ako nemate ljubav prema sebi, onda imate prema svojim precima i prema svojim osjećanjima i dajte otvoreno da pričamo po svaku cenu. Hvala vam puno što ste bili gosti. Mogu reći zašto sam donio ovo? Pa rekli ste prvi više puta put neđe. Je javno pokazan. Svud sam po cijelom svijetu. I najavili smo tako zašto? Da je premijerno. Zato da ove djevojke da se udaju koje se ne udate, momci da se žene, da imate mir, blagostanje u ovoj kući i da vam živi gazda. I da vi dovedete, da nahvatate par drekavaca, da ih dovedete u poslovnička i posle da ih pustimo po Beogradu gde je najskuplji kvadrat, da obore cenu na ono što je realno. Ovo je prvi Marić vidio kada je došao kod mene. Znači, stari grad Vračar, Beograd na vodi, pustit ćemo vam drekavce, Neđe će ih dovesti. Ako ih on dovede, ja ih puštam gde su najskuplje lokacije. Nerealne su im cene. Moramo to da obore. Hvala vam. Ja verujem, a ja znam, tri mi trebaju. Ma ima i više. Tri mi trebaju. Izvinjam se da pričate, malo ste pomenuli dušu. Kako duša ulazi u telo osobe i kako izlazi. Ima jedan mnogo dobar čovjek, Dragan u Skoplju, poznavala s ti stvari, pa kad budete hteli, daću vam telefon da ga pozovem. Sad ćemo da se dogovorimo u nastavku. Nešto mnogo, većina će reći, razumnije, racionalnije, tačnije onako kako jeste. U nastavku vas čeka Telemaster i Svetlana Ceca Stanić. Vama hvala na pažnji, vama hvala na gostovanju. Vidimo se sutra u isto vreme.